Bez cenzure. Dobro veče, poštovani gledalci. Pratite najnovije izdanje emisije Bez cenzure na KTV televiziji. Hvala vam što pratite i naš YouTube kanal Bez cenzure, jer tamo možete pogledati sve naše emisije bez pardona, bez ustručavanja i bez cenzure. Budžet i kriza. Da li su ovo sinonimi, jer nam je i budžet u krizi, u kakvoj sve vrsti se Srbija krize nalazi? Dakle, da li je to nacionalna, politička, ekonomska, moralna kriza? Da li budžet utiče na krizu, kriza utiče na budžet? O svemu tome ćemo govoriti u ovoj emisiji, naravno i u svetlu izbora koji će verovatno biti raspisani sledeće nedelje za 17. decembar. Dakle, i ekonomske, a i u svetlu političkih tema biće ova emisija. Hvala što nas pratite. Gosti u studiju su profesor dr. Ivan Pavović. Dobroveče. Dobroveče. Dobrodošli. Hvala što govorite za emisiju Bez cenzure. Hvala vam što mi ukazujete poverenje. Jovica Pejčić, asistent na Ekonomskom fakultetu. Dobroveče. Dobroveče i hvala što ste ovde. Hvala vam na pozivu. Zoran Alimpić, član glavnog odbora Demokratske stranke i moram da kažem, bivši predsednik Skupštine grada Beograda. Hvala što ste ovde i dobrodošli. Dobroveče. Evo ovako, gospodine Pavoviću, Skupština je raspravljala o budžetu, ovo je poslednje zasedanje Skupštine, kažem, sledeće nedelje će najverovatnije biti raspisani izbori. Dosta se raspravljalo o ekonomskim temama. Hajde, ako možete, kad analizirate ovu godinu, ali i projekcije za sledeću godinu, koje bi bile za vas najzanimljivije i najaktuelnije teme? Šta je ono što zapravo je najviše uticalo na kućni budžet, a kasnije ćemo i ovom državnom budžetu projektovano za sledeću godinu? Pa evo, jedna stvar je simptomatična, a ujedno i zanimljiva. A to je da upravo oni koji projektuju budžet za narednu godinu, budžet je plan, jel tako? Ljudi često zamenjuju pojam državne kase, to je trezora, sa budžetom. Budžet je plan koji može i ne mora da bude ostvaren. Jednu zanimljivu stvar treba fokusirati, a to je da se iz godine u godinu ponavlja jedna te ista stvar. A to je da onaj ko predlaže budžet Skupštini, to jest Ministarstvo financija, stalno izlazi sa predlogom budžeta u koji je uračunat deficit. Kako je to bilo prošle godine? Tako je i ove godine prošle, samo se budžet promenio. Ja ću to onako, da kažem, aproksimativno, lakše obračunavati u evrima nego u dinarima. Prošle godine je budžet projektovan, koliko se ja sećam, na 16 miliona prihoda i 18 miliona rashoda, milijardi, izvinjam se, evra rashoda, a ove godine je to 17 milijardi evra prihoda budžetskih i 19 milijardi rashoda, što hoće reći i prošle godine, znači prošlogodišnji budžet i ovogodišnji budžet, projektuje se sa 2 milijarde evra deficita. I čovjek koji nikakve veze sa ekonomijom nema, stavit će prst na čelo i pitaće se, izvinite, šta radi taj ministar finansija, šta radi njegova ekipa, njegovi stručnjaci, kada uporno projektuju budžet sa deficitom. Da li su toliko nesposobni da izbalansiraju budžet da makar završe godinu sa nulom? Ako već ne mogu da završe godinu sa plusom, to je sa suficitom, to je sa mogućnošću makakve akumulacije. Pritom ima još jedna stvar, naravno, koja ide pod ruku sa time, a to je da oni za popunjavanje, naravno, te ogromne rupe od 2 milijarde za Srbiju koja je tako mala, taj novac je veliki, oni predviđaju zaduživanje u narednom godišnjem periodu, s tim što zaduživanje u narednom godišnjem periodu je značajno veće za nešto drugo, što je takođe strašno, a to je servisiranje dugova. I sad pogledajte onako kako je vlast izašla pred javnost sa podacima, a ja sam uvek skeptičan prema zvaničnim podacima, ali uzmimo ih takve kakve jesu, pa su opet strašni. Govori se o nekih, koliko ja znam, 6,5 milijardi projektovanog zaduživanja, od čega 2 milijarde za popunjavanje budžetskog deficita, a ostatak za servisiranje dugova koji dolaze. Što se hoće reći? Da se prihodima koje ostvaruje država više dugovi servisirati ne mogu. Ne mogu. I da se uzimaju novi i novi krediti za servisiranje starih dugova. Naravno, oni će vam za sve te takve neke postupke iznaći milion i jedan razlog. Ali ovo već što sam vam rekao, već je samo po sebi dovoljno da čak i laik shvati da neko ko upravlja novcem u državi Srbije sa tim poslom ili pojma nema, ili je zlonameran, ili mu neko prišaptava da tako radi.
A mi možemo to uzeti i kumulativno. U svakom slučaju, ukoliko u ovoj zemlji postoji čovjek koji se petlja u sve, to jest meša u sve ko vegeta, kako se to kaže, pa čak i u finansije, zašto svog ministra finansija ne pita, je li čoveče, jesi ti sposoban da usaglasiš prihodnu i rashodnu stranu budžeta da istraš jednu godinu sa nulom? Jesi sposoban? Ako nisi, mutna morava trans, ima ko ume. Možemo li doći do odgovora na pitanje iz kog razloga, znači, u ovoj državi ne može da se istara jedna godina sa budžetskom nulom, ako ne i sa suficitom? Smo mi imali jednu godinu čak i sa suficitom, pa su se i time hvalili, koliko se sećam. Potpuno je nebitno šta je bilo. Nije važno šta je bilo, sad je važno kako mi je, kako kaže onaj narodnjak. Pustite vi šta je bilo. Pogledajte zaduženja i kuda država ide. Oni zvanično govore da je javni dug probio 35 milijardi evra. Pustite šta je bilo. Najbolje vam dugovi govore šta je bilo i kuda se ide. I uopšte, ovo što sam sada rekao, koji je put kojim se ide dalje. Da. Hajmo malo da rasvetlimo taj put. Isto pitanje, dakle, hajmo kažemo šta je to najviše uticalo na kućni budžet, a i projekcija budžeta za sledeću godinu. Da, ono što je suština kada govorimo o budžetu jeste da vlada kreira takav budžet da imamo stabilne javne finansije. Odnosno da država troši onoliko koliko može da prihoduje. A poslednje tri godine detektovan je izuzetan fiskalni deficit. 2020. godina fiskalni deficit je bio negde oko 9%, 2021. negde oko 5%, 2022. nešto više oko 3% i danas već u decembru 2023. za 2024. godinu vidimo da je taj fiskalni deficit, da će tu on već postojati. E sad, šta je suština? Da država iskoristi sve raspoložive mere, instrumente i mehanizme koje poseduje, da taj fiskalni deficit bude što niži, odnosno da obezbedi ekvilibrijum javnih finansija. Profesor je rekao da je fiskalni deficit jedan ogroman problem i da se on uglavnom pokriva kao sistem zaduživanja. Takođe, ono što je evidentno jeste da od 2010. do danas gotovo da je javni dug udvostručen. U apsolutnom iznosu. Sad šta je ona problematika? To je onaj ugovor iz Maastrichta koji vam kaže da se možete zaduživati do 60% u odnosu na strukturu BDP-a i mi tu negde obuhvatamo oko 55%, ako se ne varam. Sad su rekli da je 53, da je palo čak ispod 53. A to su stvari koje se šteluju. Da, okej, to su procenti koji se mogu štelovati. Zaista, pogotovo ukoliko analizirate u odnosu na bruto domaći proizvod koji može biti inflatoran onoga trenutka kada se država suočava sa nešto višom inflacijom. Kada je u pitanju budžet, ja bih tu stavio drugi aspekt i drugi fokus, pored ovoga što smo naveli, to je ta struktura budžeta. Kolega, mogu da vas prekinem, samo za jedan sekund. Znate zašto? U interesu naših građana koji nas slušaju, da im objasnite na koji način ili da im objasnimo na koji način to inflacija utiče na povećanje BDP-a. Pa zbog toga što se obračunavaju više cene u određenoj godini, cene su se povećale i kroz, naravno, cene i roba i usluga predstavlja se BDP veći. Jasne. Nego što je bio. Izvinite što sam sprekinuo. Okay, jer dosta ljudi ima koji su laici ekonomski i ne mogu da razumeju šta to treba da znači. Evo, kratko i jasno. Znači, oni predstavljaju veći BDP zahvaljujući inflaciji. Oni se hvale da im je BDP, to je struktura prihodovanja privrede, veća, a zapravo nije u pitanju to, nego je obračunata inflacija. Prosto da građanima objasnimo šta je u pitanju. Izvinite što vas prekinuo. Okay. Znači, mehanizam posredstvom kojeg se mobilišu javni prihodi jesu porezi. Znači, vi možete povećati javne prihode u strukturi budžeta tako što ćete povećati poreze. S druge strane, opteretit ćete stanovništvo i privredni sektor, smanjit ćete investicione aktivnosti. Ili, s druge strane, možete na ovaj način kroz povećanje nivoa inflacije. Ali šta je meni problem kod tog našeg budžeta? To je da se izdvaja jako mala koncentracija novca, na primjer, za obrazovanje. A obrazovanje gledamo kao ulaganje u budućnost. Znači, imate tamo taksativne elemente po pitanju strukture budžeta, da imate aktivnosti poput izgradnje nacionalnog stadiona. E sada postavlja se pitanje da kada vi imate ograničen resurs, kao što je novac, da li je toliko neophodno i da li je toliki imperativ vlade Republike Srbije da se gradi taj nacionalni stadion, a s druge strane imate ogromna žarišta, kao što je vođenje socijalne politike, kao što je obrazovna politika, imate situaciju da iz godine u godinu imate talas akumulirane emigracije. I to su uglavnom ljudi koji u zemljama kao što su Austrija, Nemačka, Norveška i tako dalje mogu da pronađu ne samo poslovno, već i egzistencijalno uhlebljenje. I to su ljudi koji su školovani ovde. Znate, u ovom trenutku, čini mi se, 2023. godina, 70.000 ljudi napustilo Srbiju. Znači, detektuje neki krucijalni problem. I vi bez tih ljudi ne možete dalje da napredujete i da rastete. Takođe,
politika utiče na ekonomiju, ekonomija utiče na politiku. Evo, već 10 godina mi skoro svake godine imamo neke izbore. Analitičari kažu da je ekonomija talac predizborne kampanje, da se i ona vodi ne samo po nekim ekonomskim zakonima, nego i po želji nekih spin majstora ili da se usaglašava sa rejtinzima. Dakle, kako se to odslikava na kućni budžet i da li je zapravo Srbija u permanentnoj i ekonomskoj i političkoj krizi? U ovoj državi u kojoj mi živimo i ovim sadašnjim uslovima u kojima živimo, potpuno je razdvojena stvarnost, realnost od onoga što možete vidjeti na televiziji, što možete da čujete od političara i naročito od glavnog tumača naše stvarnosti koji je stalno na televiziji. Budžet, kao što je uvaženi profesor i rekao, je plan. To je nešto što bi trebalo parlament da usvaja na način da građani mogu iz te rasprave evo nešto od ovoga da čuju, da saznaju. A mi smo imali raspravu u parlamentu u kojoj se najmanje govorilo o budžetu, raspravu koju je bilo teško i gledati od nekakvih doskočica, uvreda, svađa, sukoba. Ja mislim da je to i našim zakonima regulisano, da budžet kako republički, a tako i lokalni budžeti koji sada dolaze na red da se usvajaju, da oni treba da budu i predmet nekakve javne rasprave prethodne, odnosno da treba građanima pre usvajanja budžeta, tog plana razvoja kako republike, tako i lokalne samouprave i pokrajine, treba građanima predstaviti šta je plan i šta će u stvari taj budžet njima da donese, šta u njemu ima, dakle, na način da to građani mogu da razumeju. Ovako kako govore, jel da, stručnjaci, ekonomisti, profesori, to je jedno. A šta mogu građani da razumeju? Pa najbolje mogu da razumeju kada pogledaju svoj novčanik. I kada odu u prodavnicu i kada pogledaju cene u prodavnici i kada se onako krste levom i desnom rukom, da vide da jednostavno mnogo manje mogu da kupe za novac koji zarađuju nego što je to bilo godinu dana ranije, nego što je to bilo 2 godine ranije. Dakle, definitivno Srbija je u ekonomskoj krizi. Kriza je zapamćena, ona kriza od 2008. do 2012. Mislim, sad to se zove kao velika svetska ekonomska kriza. I bio je jedan period, da kažemo, malo povoljniji, koji je iskorišćen, naravno, u propagandne svrhe i predstavljen kao velika zasluga vlasti. Pa i to da su uzimani krediti po niskim kamatama, ne znam, 2% i tako dalje, ali sada je to vreme prošlo. Sada se, evo, uzimaju krediti da bi se vratili ti jeftini krediti, ali po 2-3 puta većim kamatama nego pre. Bojim se da građani teško mogu uopšte da dođu do informacije, teško mogu da saznaju, znači, gledajući to što govore političari, ministar finansija, predsednik, ili to što im se prezentuje na medijima, da oni uopšte mogu da razumeju u kakav problem zapravo Srbija sada ide i da se tim neprekidnim zaduživanjem i potrošnjom koja je mnogo veća od realnih mogućnosti zapravo zadužuju neke buduće generacije, neke buduće vlade koje će onda morati da preduzimaju neke mere koje će opet ići na račun građana i na kraju krajeva svi ćemo mi to zaduživanje morati da vratimo i taj novac za taj nacionalni stadion i za taj Expo ili već šta nekima može da padne na pamet. Kada sam rekao da smo neku godinu završili čak i sa suficitom, nisam to rekao da bih, ne znam, to bacio neku ekonomsku referencu na sto, nego čisto medijski. Znam koliko je to rabljeno u predizborne svrhe, da je to nijedna godina, što opet nije tačno, nije završena sa suficitom, a ovaj ekonomski tim koji se gotovo i ne menja, to je Siniša Mali i Jorgovanka Tabaković,
da je eto tada završila sa suficitom, pa zašto se sada ne govori toliko o deficitu kada ga sada imamo, a također se sjećam da je u isto vreme hvaljena činjenica da nije cele godine izvršen rebalans budžeta, a sada se i kada se usvaja budžet najavljuje direktno i njegov rebalans. Dakle, imamo dve iste stvari koje su nekada kada su pozitivne bile dobro iskorištene, a sada kada su negativne se prićutkuju. Dakle, Međunarodni monetarni fond i svetska vlada, ali pre svega Međunarodni monetarni fond koji diše za vratom tim ljudima koji navodno prave budžet, ako im oni sami ne prave. Oni ih tapšu po ramenu i kažu im da, radite sve kako treba. Međutim, evo, da se ja nadovežem na reči uvaženih kolega, i jedan i drugi su mi dali šlagvort što se samog budžeta tiče. Kolega je rekao, spomenuo je, zapravo obojica su spomenuli taj nacionalni stadion, za koji, koliko sam ja video u strukturi budžeta, za ovu godinu je predviđeno nekih 66 miliona evra, a za sledeću godinu, već unapred razmišljaju za sledeću godinu, nekih 110-115 miliona. S tim da niko u javnost ne izlazi sa time koliko zapravo ceo taj projekat treba da košta. Pa se tu nagađa o nekih 500, 550 miliona, 600 miliona, samo da ne završi kao onaj most na Adi za koji se ni dan danas ne zna koliko je koštao i da li se i dalje plaća za njega. Dakle, to je pola milijarde evra za nešto što nisam siguran da je naročito potrebno državi u ovome momentu, jer, znate kako, nacionalni stadion, to je, jel tako, neka neproizvodna stvar. I da u situaciji kad kuća gori, a neko gradi takav luksuz, ne znam šta mu je cilj. Da li je u pitanju populizam ili je pak nešto čak i zlonamernije od toga. A što to znači da ono što sam rekao u uvodu, da predizborna kampanja i rejtinzi šteluju u što će se zapravo pare uložiti, jer ako je stadion neproizvodna kategorija, ipak je medijski i tekako proizvodna kategorija kada se to slika, otvara po nekoliko puta, govori o tome da je to spomenik jedne vladavine itd. itd. Medijski je proizvodna, ekonomski nije. Pa u principu da, naravno. Međutim, to vam dosta govori onda i o strukturi biračkog tela, čemu biračko telo aplaudira. Dakle, biračko telo verovatno ogroman procenat aplaudira takvim nekim projektima, a ne pita se zapravo odakle novac za to. I da li je normalnije da se taj novac uloži u nešto mnogo pametnije. A onda će vam naravno ovi iz vlasti reći, o pa dobro, ulaže se novac i u privredu i u poljoprivredu. I onda kažu, eto, dajemo subvencije za poljoprivredu. I onda kad pogledate u strukturi istog tog budžeta koliko se odvaja za poljoprivredu po hektaru, 150 evra, to je čovjek da ne zna da li da plače, da li da se smeje. Hrvatska, recimo, izdvaja duplo više, oko 300 evra. I to je malo, u principu je malo. A opet još jedna stvar, kod nas je to projektovano kao 150 evra po hektaru, pa se opet to poljoprivrednicima ne isplaćuje. Naprimjer to. Pa pogledajte, fokusirajte sad na subvencije koje država iz budžeta daje, iz državne kase daje stranom faktoru. Pa to, znači, takvih primjera ima da čovjek ne zna da li, opet kako sam malo pre rekao, da li da plače, da li da se smeje. I da se pita da li time upravljaju ljudi koji nemaju ni gram mozga u glavi. Znate za ovu fabriku čokolade iz Novog Sada, u Novom Sadu, što je podignuta švajcarska firma koja prihoduje po par milijardi evra godišnje. Njoj je data subvencija za zapošljavanje 100 radnika. Samo 100 radnika. Šta je 100 radnika? To nije ništa. Dato je 120.000 evra po radniku državnih subvencija. Da li možete da zamislite to? Evo pa pre ne znam koliko vremena, pre dve ili tri godine, ona fabrika Rauch sokova, odvojeno je, koliko ja znam, 75.000 evra po radniku. Pa onda 2020. godine, ja mislim da je to šampion svih šampiona, ta firma Henkel koja proizvodi tamo neku klozetsku galanteriju, 144.000 evra po radniku, a zaposleno je navodno 100 radnika. Za ovu fabriku čokolade, na primjer, potpisana je ugovorna obaveza da radi do 2028. 2028. mogu da se pokupe i odu. Šta to treba da znači? Šta je luđe?
ovo što se novac usmerava u neproizvodne budalaštine. Znači, tamo se pravi čitav kompleks. Treba se pravi nacionalni stadion, zapravo novi sajamski kompleks i nekakav stambeno-poslovni. To im je verovatno pikanterija, to vole više nego išta. Ali ovaj, i jedno i drugo i treće čovjek bi se zapitao zašto iz budžetskih sredstava. Sa druge strane, kad smo već kod tog sajma, žele da poruše kompleks sajma ovde u centru Beograda, što je po meni gore nego Svetogrđe, i onda se vi zapitate kakav to um vlada ovom zemljom. Pričat ćemo i o tome, ali upravo, dakle, hajmo da se baziramo na ove infrastrukturne projekte, jer je i to Aleksandar Vučić, predsednik države, više puta kao svoje uspehe naglašavao, dakle, taj autoput Ruma-Šabac, takođe brza pruga Niš-Beograd, Beograd-Budimpešta, hajmo kažemo onih hiljadu mostova. Evo, ja sam baš pogledao, Srbija ima ukupno 162 reke. Dakle, od toga 72 reke imaju duži tok od 5 kilometara. Mislim, stvarno ne znam da gde je to sagrađeno tih hiljadu mostova. Nismo mi Rusija, pa ne znam ja koliko reka da imamo. Stvarno, možda jeste, možda i nije. Ali upravo to da on kaže da je ta infrastrukturna politika zapravo privredni zamajac Srbije. Mi smo ovde sada govorili o javnom budžetu. Novcu svih poreskih obveznika i novcu svih građana. Napomenuli ste fiskalni deficit, odnosno budžetski deficit i budžetski suficit. Znači, ni jedna ni druga situacija nije cilj po pitanju javnih finansija. Nije cilj javnih finansija ni da država više troši od onoga što može da prihoduje, niti da prihoduje više od onoga što može da potroši. Jednom ste opteretili stanovništvo i privredni sektor mnogo više, to će se odraziti na proizvodnju, na investicione aktivnosti i potrošnju. S druge strane, vi trošite više nego što možete prihodujete, morate kreirati javni dug. E sad tu bih napravio kratko ovaj digresiju, pošto smo govorili o nivou zaduženosti države Srbije. Kada je optimalno zaduživati se? Postoje situacije kada je zaista optimalno zadužiti se. To je onoga trenutka kada resurse koje nemate, tražite inostranstva, bez obzira da li je to Međunarodni monetarni fond, Svetska banka ili države partneri, da biste ulagali novac u industriju, poljoprivrednu proizvodnju i tako dalje, ali vršite ekonomsku analizu. Tako da je očekivana stopa rasta bruto domaćeg proizvoda, kada veće se taj veće od kamatne stope. Znači onda kada vi očekujete da će vaši prihodi i profitna stopa biti veća od onoga što su ulagali. Imate li projekcije kod naših ulaganja? Tada je optimalno zadužiti se. Kada se zadužujete, da ne ulažete novac u proizvodnju, već u potrošnju, prvo zadužili ste se. Plaćate aktivnu kamatnu stopu, odnosno troškove korišćenja tuđih resursa. To je prvo što je negativno. Druga stvar, podgrevate potrošnju i uvećavate inflaciju. I sa tim zaduženim novcem, ili ovih 20.000 dinara za penzionere, 10.000 dinara za majke, ili oni programi socijalne pomoći, 100 eura, 20 eura i tako dalje, koliko je bilo paketa tih pomoći, svakako da stanovništvo apsolutno znači. Kriza je, došlo je do pada ekonomskih aktivnosti, ali takva podsticajna mera, takav način ekspanzivne fiskalne politike, gde vi potpuno linearno dajete svima, znači ne ulažete novac u proizvodnju, već u potrošnju. I to onda nije ekonomija, nego je politikanstvo. Naravno, mogu se složiti s time, jer dolazi do razdvajanja ekonomskih i političkih interesa. Znači, vi ste se zadužili, to je prvo što je negativno. Stimulišete inflaciju. I da li vi sa 100 eura koje dobijete od države, da li možete da uložite novac u akcije, obveznice, da li možete pokrenete neku proizvodnju, investicionu aktivnost? Ne. Uglavnom, taj novac odlazi u potrošnju. A ako na to povežete i deficit u trgovinskom delu platnog bilansa, odnosno da mi mnogo više uvozimo nego što izvozimo, mi smo uvozno orijentisana zemlja, i taj deficit je nekoliko decenija unazad prisutan. Znači, uglavnom je taj novac koji ste uzeli od nekoga plasiran u proizvodnju i razvoj ne vaše ekonomije, nego inostrane ekonomije. Ovo je što se tiče javnog ovaj budžeta, a kada govorimo o budžetu pojedinaca i domaćinstva, to je vrlo važno napraviti razliku između nominalnog i realnog bruto domaćeg proizvoda. Nominalni bruto domaći proizvod predstavlja proizvod tekuće proizvodnje i tekućih cena. On može biti uvećan ukoliko je vaša stopa inflacije daleko viša od onog monetarnog targeta koji ste ciljali. A realan bruto domaći proizvod, znači, pokazuje vašu tekuću proizvodnju sa cenama iz neke konstantne godine kad ste ostvarili makroekonomske ciljeve po pitanju
inflacije odražava vašu agregatnu proizvodnju i on je realan pokazatelj vaše platežne moći. Šta pokazuje? Pokazuje nominalni ili realni? Realni. Realni pokazuje sledeću situaciju, pa evo uzmite primer. Šta možete, koliko danas proizvoda možete kupiti sa 1000 dinara, a koliko ste istih tih proizvoda, te kategorije, mogli da kupite recimo pre 5, 10 ili 15 godina? E, to je suština. Znači, nije meni važno i nije mi od krucijalne važnosti da li ću ja u novčaniku imati 500 eura, 1000 eura ili 1500 eura. Suština mi je šta mogu da kupim sa tom novčanom masom. I još jedna stvar, podsećanja radi, ja nisam ta generacija, ja sam generacija 99, ali vi sigurno dobro znate. 90. godina u novčanicima ste imali milione i milijarde. Kakva je vaša kupovna moć bila? Da, svi smo bili milioneri, Milošević je nas inače... Ja sam bio multimilijarder. Milijarderi nas je načinio, ali dobro. Uveo nas je u red, bilo je redova za hleb, benzine i tako dalje. Konačno uveden red u Srbiji. Doktore, jel mogu samo da postavim jedno pitanje kolegi ovako... Ajde, kao na ispitu. Neko na ispitu, naprotiv, već baš kolegijalno naprotiv. Znate li koliki je spoljno-trgovinski deficit prošle godine bio? Pošto ste ga spomenuli. Da. Spoljno-trgovinski deficit je bio 13 milijardi dolara. 13 milijardi dolara. Da pojasnimo, znači, ko ne zna šta je trgovinski deficit, toliko je Srbija više kupila nego što je prodala. 13 milijardi dolara. To su strašne stvari. Znači, toliko je novca iz ove zemlje otišlo. Na kupovinu i čega treba i čega ne treba. I nadovežite se samo kako se pokriva taj deficit. Naravno, jasna stvar. Zaduživanje. Zaduživanjem. Zaduživanjem upravo. Objasnit ćemo to gledalcima, ali hajmo da, rekao sam, politika, konstantna predizborna kampanja, govorio sam o ovim infrastrukturnim projektima, sećam se i onih predizbornih spotova da se pokazivalo, da bi se pokazivala i pruga, i stadion, i metro u Beogradu i tako dalje. Dakle, koliko leteći to sve... Leteći automobili. Leteći automobili, imali... Orlić je bio u letećem automobilu takođe. Dakle, hajmo, kako prosječan građanin može da gleda na sve to? Dakle, da li će opet progutati tu predizbornu udicu da je srpska ekonomija stabilna, da je na dobrim nogama i da Srbija ne sme da stane, kako će glasiti predizborni slogan vladajuće liste? Ovde u Srbiji mnogo toga ne funkcioniše dobro, ali propaganda preko medija, preko televizije je vrhunska. Znači, to spinovanje, predstavljanje onoga što je loše kao da je dobro. Evo, profesor je sada pominjao taj trgovinski deficit od 13 milijardi evra. Ja se bojim, sad kad imamo ugovor o slobodnoj trgovini sa Kinom, bit će mnogo veći. Znači, mi više ne moramo ništa da pravimo, možemo sve da uvozimo iz Kine. Znači, uvozimo kao pero laka kategorija u ring sa super teškašem. Da. Kratko i jasno rečeno. Veliko je pitanje. A slične stvari smo videli za vreme Miloševića i one njegove poludele žene, iz čije glave zapravo i došlo to da se otvori naše tržište za kinesku robu. I šta je prvo nastradalo kod nas? Prvo kod nas je nastradala pamučna industrija. Odmah. Bukvalno je zgažena, izvinjavam se, molim vas. Da, slažemo se po tom pitanju. Mada ima jedno drugo pitanje po kome se ne slažemo. Profesor je pomenuo kako se i dalje ne zna koliko je koštao Most na Adi. To spada, dakle, u jedan od spinova još iz neke predizborne kampanje od tamo pred kampanje. Naravno da se zna koliko je koštao Most na Adi, koštao je oko 170 miliona evra bez PDV-a, 190 sa PDV-om. To se nalazi u nalazu Državne revizorske institucije koja je uradila reviziju kompletno izgradnje tog mosta. Naravno, to je cena mosta bez petlji koje se nalaze s jedne i s druge strane, pristupnih saobraćajnica, od kojih je poslednja tek pre par godina završena i dobila ime Bulevar Heroja sa Košara, tako je. Dakle, sad vi to sve možete da saberete, ali most je koštao toliko koliko je koštao i kada se ta cena izračuna po kvadratnom metru, on je koštao zapravo potpuno isto kao što je koštao i kineski most Zemun, Borča, Pupinov most, koji nema pilon i tako dalje. On je nešto duži, a uži, a ovaj most ima tramvajske šine u sredini, ali u svakom slučaju
Da li je plaćen, takođe ste rekli, pa još uvek se plaća, naravno, otplaćuje se kredit od Evropske banke za obnovu i razvoj. Na tu temu bi mogli celu emisiju da posvetimo. Koji je uzet po, koji je bio mnogo povoljniji nego ovi krediti koji se danas uzimaju. Taj most je bio potreban, neophodan. Gužve koje su velike u Beogradu bile bi mnogo veće da on je izgrađen u roku. I kamo sreće da takve investicije i takvi mostovi kao što je i taj most, pa i ovaj Pupinov most, da se i danas da je još nešto takvo izgrađeno u Beogradu, a ne samo ogromne stambene zgrade koje donose profit investitorima koji ih grade, ali malo je tu profita za građane, odnosno samo je problem jer te zgrade opterećuju infrastrukturu u najvećoj mogućoj meri, a infrastruktura ne prati izgradnju stambenu u Beogradu, ali dobro, to je sad druga tema. Da, tu temu ćemo vrlo brzo pokrenuti, set političkih pitanja ostavit ću za početak drugog dela. Idemo na kratki blok reklama, onda drugi deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Emisija Bez cenzure na KTV televiziji. Tema emisije Budžet i kriza. Gospodine Alimpiću, ajmo na set ovako političkih pitanja, pošto nam se približavaju ovi beogradski izbori. Spomenuo sam metro, evo, pre nekoliko nedelja otvorena je stanica Prokop, govori se o tom nacionalnom stadionu u Surčinu, govori se takođe Expo 2027 i investicije od 12 milijardi i tako dalje i tako dalje. To su verovatno sve neke predizborne zastavice koje će se kačiti na nekom planu u izbornom štabu. Vaš odgovor na sve to. Vi ste takođe, kažem, bili predsednik Skupštine grada Beograda, prepoznatljivo ste lice Beograđana iz onog prethodnog perioda. Šta vi kažete na sve ovo? Moj odgovor na to pitanje je da ako ćemo imati izbore 17. decembra, još uvek nisu raspisani, znači treba na ta obećanja, ja uvek gledam sa rezervom zbog prethodnih iskustava, to je dosta blizu, znači to je manje od dva meseca i vidjet ćemo ko će o svemu tome odlučivati nakon izbora. Dakle, sada govoriti o nekim planovima za narednih ne znam koliko godina, pa čak i usvajati budžet, dakle, kogod da pobedi na izborima, bit će nova vlada i verovatno će ta nova vlada želeti da predloži brzo rebalans. Dakle, to važi i za mnoge druge planove. Ono što nama nedostaje u državi, to je dugoročna strategija. Znači, zaista ova država, kao i svaka druga, treba da ima, pa i grad Beograd nema, on nema svoju strategiju, prošla je istekla, nema čak ni generalni urbanistički plan. Dakle, mi nemamo da su nam stručnjaci sa naših univerziteta, eksperti, urbanisti, napravili plan, generalni urbanistički plan, a naročito strategiju razvoja koji su važeći, koji nam govore u narednih nekoliko godina u kom pravcu treba da ide grad, šta treba da se gradi, nego se sve dešava nekako ad hoc. Znači, ne da to radi, ne znam, gradska vlast, gradonačelnik, već znamo ko, jel da, predsednik Republike, bivši predsednik Srpske napredne stranke, njemu tako dođe neka ideja na pamet, kaže, ovde postavite ogroman spomenik, onda Skupština grada brzo zaseda i odluči da se tu postavi spomenik. Recimo, to je na jednoj lokaciji. Posle par meseci predsednik gostuje na Happy televiziji, kaže, odlučio sam da ne bude spomenik u parku Manjež, nego da bude na mestu generalštaba koji ćemo da srušimo, napravit ćemo muzej srednjovekovne Srbije i tako dalje. Skupština grada odmah zaseda i usvaja jednoglasno, to jest ne jednoglasno, nego većina jednoglasna, usvaja tu odluku koja je, uzgred rečeno, idiotska. I što im je rečeno, da. Vrlo brzo predsednik se ponovo predomišlja, ponovo je na televiziji, ponovo kaže, ja sam sad odlučio da spomenik ipak bude na trgu železničke stanice i tako dalje. Znači, mi dalje ne znamo koliko je taj spomenik koštao. Znači, rekao sam, revizor jeste ušao, istražio koliko košta most za koji se priča da se ne zna, a koliko je koštao spomenik tog ruskog vajara koji je rekao da se dogovorio sa našim vlastima da to bude tajna i tako dalje. Zašto bi spomenik bio tajna?
Pa nismo kupili rakete od Rusa, nego spomenik, mislim, dakle... Budžetska umetnička dela uvijek imaju misterioznu vrednost, to jest mogu da koštaju koliko god zaželite, eto. U ovom slučaju... Zahvati koliko hoćeš. U ovom slučaju lako je pomisliti jeste da je u pitanju, naravno, neka korupcija i neko ugrađivanje i da se zbog toga cena krije. Ja ne znam zašto bi se neko stideo, mislim, koliko je platio... Čekajte, vi most možete to, možda ali, i da obračunate, ali spomenik ne možete. Da vratimo politički aspekt u priču. Prosječan Beograđanin, kada krene tom stranom i vidi Beograd na vodi, a ne vidi one udžerice i, ne znam, mesta gde su se krili narkomani i kriminalci, reći će, pa ovo je dobro. Kad vidi spomenik, grandiozan, lep, isto će reći, pa dobro, i ovo je lepo. Kada ode prema Prokopu, koji nije završen, ne znam ja, od 70 i neke, kaže, pa dobro, i ovo je lepo. Šta vi kažete takvom prosječnom Beograđaninu? Kažem sledeće, to narkomani, zmije i pacovi i tako dalje, kogod je išao u Beograd na vodi malo u tu galeriju i to mogao je da vidi, zmije ne, ali ova prva dva sigurno. Šalu na stranu, taj prostor je pripadao železnici, znači to je bila železnička stanica, da li je ona morala cela da bude izmeštena na taj način na koji jeste, to je izgleda pitanje sada završeno, ali železnička stanica Prokop nema funkciju glavne železničke stanice dok kroz nju ne prolazi i beogradski metro. I dok vi jednostavno metrom ne možete da dođete, ta stanica je izolovana. Znači, do te stanice se dolazi nekakvim čudnim autobuskim linijama koje tu okreću, jer ne vode nigde. Znači, ali Šapić je rekao, znači, da će biti neka pasarela. Stanica, pa dobro, sad oni, pazite, sad oni budžet, taj projekat izmišljaju pasarelu, znači bit će neka pasarela dugačka kojom će putnici vući one torbe na točkićima i peške ići do stanice. Dakle, bolje da o tome ne govorimo. Znači, lepo je da se to nešto gradi, da se završava, ali stvari treba planirati. Znači, mi imamo zaista dobre stručnjake, imamo dobar univerzitet, ta stanica se planira već koliko, 50-60 godina, pa mogli su da isplaniraju da bude... Ona je zapravo, po planovima koji su decenijama važili, tu je trebala da dođe prva linija metroa i naravno da je tu trebala da bude stanica. Takođe, i klinički centar Srbije, koji je takođe gotovo završen, jel da, još uvek se gradi, ali je otvoren u prethodnoj kampanji. Dakle, tu treba da bude stanica metroa, kroz centar grada. Oni su pomerili metro bliže Savi da bi spojili to stambeno naselje, jer zaista to je samo stambeno naselje, jedan blok, Beograd na vodi, koji je jedna privatna investicija, nije tajna da je neki Muhamed Alabar većinski vlasnik toga, da bi on višu cenu postigao za te svoje stanove, da bi više para zaradio, pomeren je metro. I metro prolazi sada dole gde nema ničega osim stanova, skupih stanova nekih ljudi koji se inače, po mom mišljenju, neće voziti metrom, jer ljudi koji su tamo kupili stanove, oni imaju naravno dole i džipove i to po dva, tri i nisu ih kupili da stoje u garaži, mislim. Tako da, to pomeranje metroa, a to je isto predsednik radi, on stane ispred table, povuče ovako liniju i kaže, odlučio sam da metro ide ovde. Pa se onda u jednom trenutku i on nećkao, pa je pitao, može metro da svrati do Prokopa, pa da se vrati dole nazad do Save i tako, pa su mu rekli, ne bi to bilo baš zgodno. Znači, na taj način razvijati grad, na taj način razvijati zemlju je pogubno. Skupo je i to što na kraju bude napravljeno, neko će u budućnosti morati da popravlja, da ispravlja, da produžava linije, da gradi nove linije, neke podlinije linije, to se sad već upravo radi i planira, da ne govorimo o tome da je metro već trebali smo da se vozimo. Ja sam u nekoj prošloj kampanji jeste dobio kartu za metro, da je trebalo da to bude odavno ta prva vožnja, a i dalje sve što imamo od metroa su najave obećanja i ravna se teren za depo u Makišu i verovatno će taj isti depo i taj isti teren ponovo svečano da se otvori u toku kampanje i to je neka onako dan mrmota koji gledamo i ponavlja nam se stalno jedno te isto. Prokop je takođe otvoren pre nekoliko, 2016. je otvoren, pa je sad otvorena u stvari ta hala gore iznad koja će ga pokriti, to je u redu,
bolje da bude pokriveno, jer je inače prokišnjavalo nekoliko godina. Ovaj, nadam se da sad više neće. Da, pa upravo o tome, gospodine Perić, evo da vas pitam oko tih infrastrukturnih projekata. Dakle, u što treba zapravo ulagati? Vi ste rekli da treba ulagati ono što donosi profit. Ali opet infrastruktura je armatura jedne privrede i nema ulaganja gde nema dobre infrastrukture. Šta biste posavetovali, na primer, ministra financija, premijera ili premijerku ili kogod odlučuje? Dakle, ako već imamo budžet kakav imamo, u šta treba ulagati? Napomenuo sam odmah na startu da govorimo o ograničenom resursu i da je vrlo važno na koji način ga trošimo. Da definišemo, znači, ciljeve na godinu dana, na 5 godina, na 10 godina se formira jedna strategija. I po pitanju obrazovanja, i po pitanju zdravstva, i po pitanju vojske, policije, infrastrukture, industrije, poljoprivrede. Svakako da podržavam svaki izgrađeni kilometar. Vrlo je važno izgraditi tu putnu infrastrukturu i povezati se pre svega sa samim sobom. Znači, izgraditi puteve od jednog mesta do drugog mesta, ali i raditi na tome, znači, graditi autoputeve. To je nešto što svakako podržavam, da smo se mi povezali sever države Srbije sa jugom države Srbije. Ja konkretno vrlo često putujem od severa i Subotice dole do juga do Bujanovca. I to je nešto što ću svakako podržati, da u vremenskom intervalu od 4 do 5 časova autoputem može se stići. Naravno, može se diskutovati o tome kakav je nivo kvaliteta tog autoputa ili, s druge strane, koliko resursa je tu utrošeno, ali svakako podržavam, znači, tu vrstu putne infrastrukture, ona je implementirana. A s druge strane, zalažem se za to, naravno, da više izdvajanja bude u sferi obrazovanja, jer mislim da je to ulaganje u budućnost. Ja sam predstavnik jedne generacije koja je, evo, sada stasala i hoću da vam kažem da ta generacija nije ni apatična, nije ni apolitična. Znači, to je generacija koja ima i elana, i želje, i ambicije da radi, da stvara, da se razvija preduzetništvo. Hajde da idemo ka tome da formiramo biznis inkubatore, poslovne akcelatore, da na neki način grupišemo sve one pojedince koje imaju ideje, ali ne znaju na koji način da ih implementiraju s jedne strane, da im se pruži stručna podrška, i to rade visoko razvijeni ekonomski sistemi. S druge strane, hajde da postoje ti neki fondovi razvoja preduzetništva. Mi smo ovde govorili na početku o stranim direktnim investicijama i postavljali pitanje kolika je doza njihove isplativosti. Uglavnom, ono što se dešava, pa evo dajem vam primer Fijata, to je bio jedan od najkapitalnijih ugovora koje je potpisala država Srbije od 2000. godina do danas. I kako se izvršio? Znači, kako se završio? Mi smo, ako se ne varam, 10.000 eura dali po svakom zaposlenom radniku, kreirali jednu poresku oazu, gde su u potpunosti anulirale poreske stope kada je u pitanju porez na dobit tih kompanija. Znači, oni su vrlo legalno, vrlo jednostavno odvlačili profit iz ove zemlje. Mi smo uložili taj novac i posle koliko je to trajalo? Po otprilike 10 godina je trajala ta investicija, ona je na neki način nestala. Znači, postavlja se pitanje kolika je doza isplativosti tih stranih direktnih investicija i da li onoga trenutka kada puštate inostrane kompanije na vaše tržište, potpuno jednostavno i bez ikakvih barijera, da li ugrožavate domaće preduzetništvo? Znači, to su svakako neki aspekti, znači, domaće, mala, mikro preduzeća. Porodično preduzeće. Kada vi formirate porodično preduzeće, bez obzira da li je zaposlena jedna porodica ili tu gravitira još nekoliko pojedinaca, oni su tu. A strana kompanija, i to je strana direktna investicija, oni nisu zaduženi da razvijaju vaš poslovni ambijent. Strane kompanije dođu tu da bi maksimizirale svoj profit. I to je jedini cilj zašto oni posluju ovde. Pored poreskog ambijenta koji je za njih i tekako odgovarajući, jeftine i često bespravljene i bespogovorne radne snage, to su, kažem, neki krucijalni argumenti koji njih dovode. A one prave investicije koje zahtevaju visok nivo tehnologije, koje zahtevaju visok nivo humanog kapitala, gde je nivo zarade daleko iznad prosečnog nivoa zarade, takvim kompanijama nije interes da im vi date 10.000 euro po radniku, nego da im date kvalitetnog radnika, kvalitetan sistem, gde imate situaciju stabilne inflacije, stabilnih finansija, da ta zemlja nije ni u kakvoj političkoj, geopolitičkoj, vojnoj krizi, nego potpuna stabilnost. U takvim okolnostima danas Srbija se ne nalazi, pogotovo po pitanju inflacije, a inflacija je jedan od jako važnih makroekonomskih indikatora koje analiziraju strane kompanije kada dolaze na tržište. Da, da.
Infrastrukturni projekt i ta neka megalomanija kojom se maše i kroz predizborne spotove, a malo čitava državna delegacija ide od tačke do tačke da nešto veliko otvori. Dakle, da li je to, hajmo da kažemo, nešto što je nedostajalo u prethodnom periodu, pa se popunjavaju rupe, eto, Prokop nije završen od 71. ili ne znam nijakoje godine, ova brza pruga, još je Milošević najavljivao brze pruge, sad se završava. Dakle, da mi zaostajemo za regionom, pa sada hvatamo korak, ili su to Potemkinova sela? Evo kako ja gledam na te stvari. Pošto sam ja u principu protivnik tog ekstremnog liberalnog kapitalizma i njihove ideologije, naravno, oni imaju i svoju ideologiju, a deo te ideologije je upravo ta kolonizatorska priča o tome kako je neophodno graditi infrastrukturu da bi vam došli strani investitori. Kolega je fenomenalno objasnio problem tih stranih investicija, s tim što taj problem nije samo u tome, problem je mnogo širi. Recimo, ideja nekih ranijih establishmenta ovde je bio: nek dođe strani faktor, mi ćemo njih oporezivati i tako ćemo puniti budžet. Ne zaboravite, to je kolega će se sigurno sa mnom složiti, da upravo te strane kompanije što su veće i jače, to imaju bolje i efikasnije mehanizme kako da lažno prikazuju dobit i da ne plaćaju ovoj državi porez ili da ga plaćaju jako malo. I da na kraju mi ostavimo kratkih rukava. E sada, da se vratim na ono što sam hteo, ovo što je poenta. Dakle, vama se establishment ovde hvali tim velikim projektima koji su infrastrukturni. Kome idu u prilog? Pa idu u prilog, naravno, stranom faktoru. Stranom faktoru u interesu da mu je infrastruktura sagrađena, ali da je on ne gradi, nego da je gradi neko drugi. Po mogućstvu za dugove, to je na kredit, je li tako? Da li vam se establishmenti, i ovaj sadašnji i oni prethodni, hvale kapitalnim industrijskim projektima, privrednim projektima u vlasništvu države? Naprimer, nekim krupnim privrednim, naprimer, energetskim objektom, kao što je, naprimer, Đerdap. Nek se time hvale, a ne putevima. E, onda će oni da vam kažu, ne, država je loš menadžer, država ne treba time da upravlja. Pa će u okviru cele te priče, ali ne samo priče o tome kako je država loš menadžer, nego i u okviru priče o prodaji državne, to jest nacionalne srebrnine, prodati Elektroprivredu zajedno sa tim ogromnim privrednim subjektima koji su u rukama države i koja je nekada država, kada je bila mnogo ozbiljnija nego sada, gradila, naravno, i služile su ne samo za ponos, nego i na korist, na dobrobit ovom narodu. Nadam se da sam dovoljno jasan. Dakle, gde je nešto od privrednih subjekata, na primer, energetskih, jakih, velikih preduzeća, koje bi država, na primer, gradila i time i doprinosila dobrobiti građana, a i prihodovala, zašto da ne? Država može i da prihoduje, nije to zabranjeno. Hajmo da čujemo naše gledaoce. Postavili smo vam pitanje u šta država treba da ulaže. Da čujemo vaše odgovore pa da ih prokomentarišemo. Bez cenzure. Pa da mi da, da imamo čega živiti. U zdravlje, u decu, u obrazovanje, u hranu. Šta vredi nama ta kartica penzionerska kad za nju ništa ne možemo da kupimo? U sve penzionere, pogotovo, pošto sad idem da kupujem lekove, šta ti kažem, preko 20.000 se nalaze lekove i tako. U narod, da bolje živi, da se jami ove bede, jer država ulaže u sve više nego u narod. U zdravstvo. Samo u zdravstvo, ovo već ide kako treba i koliko je naša ekonomija jaka, toliko se ulaže, ali u zdravstvo se malo ulaže. Pojedine regije imaju mnogo više, a pojedine mnogo manje. Primjera radi Zrenjanin kao glavni grad Banata i tako jak i moćan grad, tek je sad dobio neku staru magnetnu rezonancu koja je prebačena iz Novog Sada, a oni su dve zadržili za sebe. Ja da vam kažem. U šta? U penzionere. U penzionere, pošto smo penzionerke. U penzionere. Pa dobro, ulaže se. Ulaže se u školstvo, ulaže se u zdravstvo. I treba da se ulaže. Dosta ulaže. I dok je naš Vučić, i ulagaće se.
i dok sam živa ja ću glasati za njega do, gde god bio, na kog mesto je bio. Treba u zdravstvo. Gde god dođeš, slabo se ponašaju. Slabo se ponašaju ovaj naš ovde medicinski osoblje. Kad god dođeš, nemojte, jeste doneli potvrdu, hoćete moći ovo, hoćete moći ovo. Prvo treba da urede taj sanitetski centar, tu na magistrali. Išli smo unutra, samo vrat ne slomimo, kako je neuredno. A ovamo popravljaju sve živo, samo ovde kod nas u Zrenjaninu ništa. Samo govore kako, dobi mali poklon, dobi u bolnicu, jao, dobili su ne znam šta. A ovamo se dobijaju toliki instrumenti i toliko sve, no, nemoguće. Mi smo izgleda crna rupa, Zrenjanin. Crna rupa. Pa ne znam šta bi vam rekao. U obrazovanje, mnogo, u zdravstvo, u puteve. Mnogo treba i jednog, i drugog, i trećeg. Ali čini mi se da ovde u Banatu za puteve najviše bi trebalo. U mlade. A u šta tačno? Pa u mladi naraštaj, pred njima je budućnost. Da država treba uložiti novac, treba više pomoći sirotinji. Više je narodu koji nema uslova za život. A na koji način? Pa da vam kažem, treba i više da se njima koristi mogućnost za pomoć za ljude koji su teško bolesni. I da vam kažem, da njihov interes da se više pobrinu oko bolesnim ljudima. Bez cenzure. Eto, čuli smo vaše odgovore. Čini mi se da je ulaganje u zdravstvo broj jedan, a posle takođe i u siromašne slojeve. Da su to bile dve važne poruke. I obrazovanje mladih. I obrazovanje, naravno, i mladi. Kako se vama čini? Ono što sam ja uočio da je upravo intervjuisana najosjetljivija struktura stanovništva, to je penzioneri. Nisam video ni jednog čoveka koji je intervjuisan u ovom delu, a da je mlađi od 65 godina, da kažemo tako. I kako kaže poslovica, svak se češe gde ga svrbi. Zašto penzioneri traže da se ulože u zdravstvo? Pa zato što imaju problem sa zdravljem, jel tako? Ipak, po mom mišljenju, trebala je anketa da malo prošara strukturu, pa bismo onda verovatno dobili drugačije odgovore, jer i sami penzioneri po sebi su najugroženiji deo populacije. Uglavnom, ja ne znam, ono, koji deo penzionera nije ugrožen, veoma mali broj, uglavnom jesu. I kažem, pored toga imaju problem sa zdravljem, pa dobijamo ovakve odgovore. Trebalo bi proširiti malo anketu na druge strukture. I odgovori bili drugačiji. Drugačiji bi bili garantovani. Gospodine Pejčiću. Da, svakako, pored zdravstva, što sam svakako naveo da predstavlja jedan od problema i gde je neophodno veću količinu novca izdvajati u budžetu. Problemi su socijalne prirode. Mi ovde govorimo o pojedincima koji nemaju dovoljnu količinu novčane mase, pre svega za ona esencijalna dobra. Znači, to je pod jedan ono što bih istakao. Takođe, mi se danas nalazimo u Zrenjaninu, ja dolazim iz opštine Odžaci i ono što je fundamentalni problem, oba društva, to je bakteriološki neispravna voda. Znači, mi se nalazimo u 21. veku i nemamo pristup najosnovnijem resursu koji koristimo svakodnevno. To je drugi problem koji ističem. I govorili su svakako o životnom standardu. Znate, kod životnog standarda, pored toga koliko vam je dohodak, vrlo je važno i kolike su vam cene. I sada se pojavljuju informacije, inflacija se smanjuje, cene se smanjuju i tako dalje. Cene se ne smanjuju. To što je inflacija bila u jednom trenutku 16% ili preko 16%, a sada je 11%, ne znači da su se cene smanjile, nego da se ubrzanje povećanja nivoa cena smanjio. Da cene ne rastu toliko visokim progresivnim stopama. I još jednu stvar da kažem. Po pitanju monetarne politike, cilj Narodne banke Srbije, odnosno Centralne banke, jeste da taj nivo inflacije bude 3,5%, uz margine fluktuacije 1,5% na gore i 1,5% na dole, u slučaju nekih endogenih ili egzogenih šokova. Znači, to je već ukalkulisano. A ako vi imate inflaciju 15-16% ili preko toga, to znači da niste ostvarili monetarni cilj i da je ono što ste ciljali i ono na čemu se nalazite, ostupate skoro 5 puta. A kada su u pitanju poljoprivredno-prehrambeni proizvodi, proizvode koje konzumiramo gotovo svakodnevno, to je inflacija preko 20% bila. Čini mi se da u jednom trenutku, mart ove godine, ako se ne varam, 25%.
I gledajte sad šta je neke to prvo. Neke stvari su i drastičnije ako se pojedinačno... Tako, ako se gledaju, pojedinačno, ako se pojedinačno... Imaćete neke koji su i 100 i 150%. Tako je, tako je. Mm-hmm. Znači imate cenu hleba. U jednom trenutku smo se suočili s situacijom da mi koje smo tradicionalno poljoprivredna zemlja, nemamo mleko. Uvozimo krompir, uvozimo luk, uvozimo paradajz. Znači to je poraz agrarne politike. To Ma je poraz... uvozi se hleb, jel verujete hleb se uvozi? Čuo sam hleb. I to. Znači, to je poraz celokupne ekonomske politike. Mi se sad suočavamo zaista sa jednom, nalazimo se u jednoj vrlo kompleksnoj situaciji. I znate šta je još vrlo važno napomenuti? Imate i da su Federalne američke rezerve povećale tu kamatnu stopu, referentnu stopu, kako bi suzbile inflaciju. I taj proces naziva se implementacija restriktivne monetarne politike. Da biste ostvarili monetarni cilj, idete na uštrb fiskalnog cilja. Da biste imali odgovarajuću novčanu masu u opticaju i odgovarajući nivo cena, idete na štetu nešto nižeg rasta BDP-a i nešto više stope nezaposlenosti. To je uradila i Evropska centralna banka. Znate šta su konsekvence? Spustili su nivo inflacije. Otprilike 4-5% u okviru monetarnih targeta. Srbija je takođe primenila tu meru restriktivne monetarne politike i povećala referentnu kamatnu stopu. I to ne jednom, nego nekoliko puta. I? Da li se inflacija smanjila? Da li je u monetarnim targetima? Pa nije. A da li imamo, na primer, znači nismo ostvarali ni monetarni cilj, a ne možemo se pohvaliti ni sa fiskalnim ciljem. Mi ćemo na kraju ove godine imati otprilike stopu privrednog rasta ne veće od 1%. Znači, na uštrb fiskalnih ciljeva nismo ostvarali ni monetarne, ni na uštrb monetarnih ciljeva nismo ostvarali fiskalne. Kolega, problem je fiskalni. U uvozu inflacije. Inflacija se uvozi. To je problem. Okej, u redu, da. To je u korelaciji sa onim što smo pričali malo pre o trgovinskom bilansu i onolikoj nenormalnoj kupovini. Sa tom nenormalnom kupovinom, tamo gde cene rastu, uvozi se inflacija. Absolutno. A na to centralna banka ne može da utiče. Ajmo na inflaciji u trećem da, delu. Da, ako se kod njih smanjila inflacija, kako je on... Samo da damo reč gospodinu Alimpiću. Izvinjavam se. Komentar na anketu. Komentar na anketu je, evo, iznenađujuće, niko nije pomenuo da treba ulagati u nacionalni stadion, ne jedan, nego čitav niz stadiona, mnogi u gradovima gde više nema niko da igra fudbal, niko da ga gleda, u, ne znam, grandiozne spomenike koji veličaju našu srednjovekovnu istoriju. U Beogradu planiraju jarbol od 100 metara za gigantsku zastavu, ne znam, i tako dalje. Vidim, niko to ne pominje. Nekako, svi su mnogo prizemniji i žele, dakle, bolje zdravstvo, bolje obrazovanje, bolji život. Dakle, to je neka stvar, evo ovde u Zrenjaninu zaista treba uložiti u, bar da imaju čistu vodu ljudi. U Beogradu je možda prioritet kanalizacija i objekti za prečišćavanje otpadnih voda. Ta kanalizacija se obećava u svakoj izbornoj kampanji. Dakle, bez obzira koji tip ljudi ste pitali, siguran sam da niko ne bi rekao da je prioritet ono što predsednik preko televizije pokušava da ubedi ljude da je prioritet. Dakle, nije. I zaista je ovoj zemlji potrebno jedno preumljenje, jedno što neko reče da Srbija zastane, razmisli, pa nastavi nekim drugim boljim putem. I u tom smislu želim da citiram Marka Twena, nedavno sam čuo njegovu, on je bio duhovit čovek i pametan i ovde je svakako u pravu, izjavu da vlast, ljude na vlasti treba redovno menjati, kao i pelene, i to iz istog razloga. Da. Drugi blok reklama, a treći deo emisije vrlo brzo. Bez cenzure. Ponovo smo u studiju KTV televizije, emisija Bez cenzure, tema budžet i kriza. Gospodine Pajoviću, hajmo o toj inflaciji. Dakle, to je ono što je obeležilo 2023. godinu. Spomenuli ste da su neki proizvodi poskupeli i do 100%. Prehrambeni proizvodi, ajde, kumulativno, da kažemo, ukupno preko 20%. To je zapravo ono što običnog čoveka zatiče u drugstoru, u prodavnici, u mega marketu. Dakle, možda nisu poskupeli, ne znam, avionske karte, ali su poskupeli, ne znam, hleb, mleko, žitarice, mlečni proizvodi i tako dalje.
Dakle, ako nismo uspjeli da obuzdamo inflaciju na način na koji smo projektovali, šta nas očekuje u 2024. godini? Evo kako, ja sam se malo pre ukratko nadovezao na reči kolege i sad ste mi dali priliku da upravo to eksplikujem. Dakle, u Srbiji je glavni problem po meni uvezena inflacija. Uvezena inflacija, znači nije u pitanju štampanje novca naše centralne banke koja bi izazivala inflaciju, ne. U pitanju je uvezena inflacija upravo shodno onome što sam malo pre rekao da je trgovinski bilans, zapravo deficit spoljnotrgovinskog bilansa u prošloj godini bio 13 milijardi evra. To je, ili dolara, potpuno je sve isto, nema razlike u suštini. Šta je zapravo problem? Dakle, neki tamo koji su izvan naše granice, koji su desetinama i desetinama godina štampali pare, a ti neki tamo su američki Fed, to je Evropska centralna banka, koji su u novčanu masu pumpavali hiljade i hiljade milijardi i to godinama. Posebno su nalazili određene izgovore kao što je COVID kriza, da po takvim okolnostima tamo, ne znam, samo u kratkom periodu Evropska centralna banka upumpa zbog COVID krize 1600 milijardi evra i slične stvari. To kad tad mora da dođe za naplatu. Šta je kod nas suštinski problem? Kod nas je suštinski problem taj da mi u našoj zemlji nemamo suverenu monetarnu politiku, mi nemamo monetarnog suvereniteta, ja javno, otvoreno govorim o tome da mi nemamo nacionalnu valutu, da je to zabluda, da monetarnu politiku ne vodi naša centralna banka, već je vodi strani faktor, otvoreno rečeno, i da pod takvim okolnostima sve ono što se u monetarnom smislu dešava tamo negde, da kažem izvan granica, a to je na zapadu, Evropa, Amerika, preslikava se kod nas, zapravo uvozimo inflaciju. Uvozimo inflaciju upravo kroz taj ogromni uvoz. Kao što rekao, da u spoljnoj trgovini imamo deficit od čitavih 13 milijardi. Nama nije dopušteno da vodimo nezavisnu, samostalnu monetarnu politiku. Srpski dinar ne postoji. To što mi imamo kao privid naše valute, to je zapravo nekakva valuta koja je soft pegom, to jest čvrstim vezama vezana za određenu referentnu valutu, u našem slučaju to je evro. I onako, kako se evro ponaša, tako se ponaša i naša valuta. Moram da vas pitam ovako, da li je ovo vaš lični stav ili je to vaše... Ne, ovo je udžbenička stvar. Udžbenička. Ovo što vam ja govorim je udžbenička stvar. Ako jeste, dakle, zašto ćute akademici, zašto ćute fiskalni savet, zašto ćute ekonomski fakultet, zašto je ovakva vrsta diskusije rezervisana samo za pojedince iz akademske javnosti, zašto nema nekog organizovanog alarmiranja ovakve vrste? Postoji minimum dva razloga. Prvo, zato što mi nismo suverena zemlja. U našoj centralnoj banci, u zgradi centralne banke, postoji čitav sprat gde sede predstavnici tih međunarodnih političko-finansijskih institucija, ja ih namerno zovem političko-finansijskih, koji utiču na sve živo. Oni se petljaju apsolutno u sve to kako ćemo mi novac trošiti, koliko ćemo se zaduživati. Praktično, mi ne radimo neki mi, zapravo vlast u Srbiji, ne radi ništa iz svoje sobstvene glave, otvoreno rečeno. Isto tako ne vodi sopstvenu monetarnu politiku, već kao što sam malo pre rekao, evo to će i poslednji laik znati, da je već godinama i godinama, ne mogu tačno ni sam da kažem koliko već, vrednost jednog evra 17, nešto, 17,2, 17,3... 117, izvinjam se, dinara, je li tako? To je očigledni primer onoga što sam nazvao soft peg. Soft peg je zapravo vezivanje za određenu valutu sa minimalnom fluktuacijom. To je znači da li je 117,2 danas, a sutra je 117,3. Potpuno je nebitno. Dok imate hard peg, nekakav kakav je u Bosni sa bosanskom valutom, ovom njihovom konvertibilnom markom, gde je 1 euro zapravo 2 marke i to je fiksno tako i ne miče se ni gore ni dole. To mi je dokaz da mi zapravo nemamo sopstvenu valutu, da mi nemamo sopstvenu monetarnu politiku. Mi ne možemo uticati na to šta će se u monetarnim kretanjima dešavati. Vrata naše zemlje u trgovinskom smislu širom su otvorena i sa uvozom robe koja poskupljuje mi uvozimo i inflaciju. Ali to je samo jedan deo problema. Problem je mnogo širi, u principu. Ima ona krilatica, ako je inflacija uvezena, kako su toliko brojke različite, jer u Evropskoj uniji je, ne znam, 4 do 5%, ovde se govori
od 3 do 5 puta većoj inflaciji. I sa druge strane ima ona dobra, mogu reći, neka predizborna poruka, a to je da Srbija ima veću inflaciju od Ukrajine koja je u ratu. Objasnite. Znate, u ovom trenutku u čitavoj Evropi od Srbije jedino višu inflaciju ima Turska i jedino višu inflaciju ima Mađarska. Turska oko 60% i to je svojstveno i tradicionalno za tu zemlju, da uvijek ima izrazito visoku inflaciju. Ono što treba napomenuti jeste da generator inflacije može biti na strani tražnje i na strani ponude. U ovom trenutku inflacija je na strani ponude. Znate, mi smo pre samo nekoliko godina bili suočeni sa pojavom COVID-19. Onoga trenutka kada je COVID-19 na neki način bio u fazi stagnacije i prestanka, nastupila je i cijela kriza je prolongirana vojnim intervencijama na teritoriji Rusije i Ukrajine. E sad, zašto govorim da je ova kriza kriza koja se dešava na strani ponude, odnosno inflacija na strani ponude? Rusija je ujedno najveći snabdevač celokupnog evropskog kontinenta kada je u pitanju naftni derivat. Ukrajina je dvotrećinski snabdevač poljoprivredno-prehrambenih proizvoda. Znate, kada nečega nema u ekonomskoj logici je da njegova cena raste. A ako naftnog derivata nema, ne samo da njegova cena raste i da se zemlje koje uvoze taj resurs suočavaju sa višom inflacijom, već se suočavaju i sa recesijom. Znate, nafta je komponenta koja se koristi u industrijskoj i poljoprivrednoj proizvodnji. Ako je nema, raste i cena i obara se nivo proizvodnje. I ulazimo u fazu takozvane stagflacije. Zašto je stagflacija vrlo kompleksna? Zato što primjena fiskalne ili monetarne politike, ukoliko se odlučujemo da suzbijamo inflaciju, znači, mi ćemo primeniti restriktivnu monetarnu ili restriktivnu fiskalnu politiku, ostvariti monetarni cilj, ali iz faze recesije i stagnantnog rasta BDP-a ili privrednog pada, ući ćemo u još veću dubiozu. Ili, s druge strane, ukoliko primenjujemo ekspanzivnu fiskalnu politiku i stimulišemo ekonomske aktivnosti, podgrejaćemo inflaciju. Tako da, jednim delom, složio bih se sa profesorom Pajovićem, inflacija jeste uvezena. Upravo iz tog razloga jer smo mi zemlja koja je orijentisana tako da više troši nego što proizvodi. Ali iz druge strane moram napomenuti da se inflacija dešava i na strani ponude. Također želim da vam kažem, najavljeno je poskupljenje električne energije. To će svakako uticati na domaćinstva. Smanjit će njihovu kupovnu moć i kupovnu snagu. Ali s druge strane, negativno će uticati i na sve privredne subjekte koji u svojoj strukturi proizvodnje sadrže industriju, sadrže struju. Ajde, navedite mi jedno preduzeće koje ne koristi električnu energiju za proizvodnju. A to znači da ako raste cena električne energije, raste i cena hleba. Ako raste cena električne energije, raste i cena paprike. Koji su to još načini koje možete koristiti prilikom kontrolisanje inflacije u tim marginama? Znači, možete kontrolisati po pitanju cena inputa. S druge strane, pomenuli ste režime deviznog kursa. Ovo je otprilike neki vrlo rigidan režim deviznog kursa ako imate fiksiran paritet. Čini mi se da je do 2017. godine odnos između dinara i eura bio 124 dinara za 1 euro. I mi smo tada izvršili apresijaciju deviznog kursa, ojačali našu valutu. Da to nismo tada uradili, a da smo uradili danas, mi bismo imali nešto nižu inflaciju. Zamislite neki proizvod koji košta 1 euro. Tada bi koštao 1 euro 124 dinara, a sada bi koštao 117. Danas taj prostor ne možemo da uradimo, jer kada apresirate devizni kurs, stimulišete uvoz. A sa stimulisanjem uvoza produbljujete trgovinski deficit i zaduženost. Da. A korupcija takođe utiče i na životni standard i na budžet, kako državni, tako i kućni. Korupcija je takođe tema u predizbornoj kampanji. Dakle, hajmo i ovaj fenomen da razjasnimo koliko utiče na ekonomski status i države i pojedinca. To bi vjerovatno moje kolege ili profesori mogli da bolje kažu šta kažu trenutna istraživanja, koliki procenat zapravo od naših tih javnih nabavki i svog tog ulaganja i čitavog budžeta odlazi na korupciju, imajući u vidu da se radi, neprekidno se radi da se suzbije transparentnost koja je uvedena, te javne nabavke, otvoreni postupci koji treba da
dovedu do kontrole korupcije, se suzbijaju i svi ovi veliki infrastrukturni projekti idu po nekim specijalnim zakonima u kojima nema javnih nabavki i najverovatnije da su zbog toga imamo i te visoke cene infrastrukturnih projekata i jasno je da tu ima jako mnogo korupcije. Uostalom, evo mali pokazatelj, jedan od tih ljudi koji je vlasnik firmi koje rade na našim putevima, infrastrukturnim projektima, ispostavilo se da ima toliko mnogo para da ne samo da ima onakvu vilu na jezeru Gazivode, nego je mogao za milione evra negde da kupi neko silno oružje. Dakle, višak para u svakom slučaju ima. Ja sam večera zaista mogao dosta i da naučim o ekonomskoj nauci, ali ću iskoristiti vjerojatno priliku posle emisije da pitam profesora kako mi to uvozimo inflaciju kad je naša najveća i kad je svuda zaista, kad je inflacija manja tamo odakle je mi navodno uvozimo. Ja ipak mislim da nije u pitanju uvozna inflacija, nego da je u pitanju jedan loš rad i nesposobnost naše vlade i Narodne banke, koja naravno ima obavezu ustavnu, zakonsku, da kontroliše taj cenovne nivoe, da ne dođe do inflacije. I preporučio bih građanima da iskoriste priliku koju će imati za 2 meseca da jednostavno promene vladu, znači da promene tu pelenu i da probaju da možda neki drugi ljudi, možda neki ljudi koji imaju drugačije pristupe i drugačije ideje, zaustave inflaciju i primene ovo sve što građani iz vaših anketa traže. Ali to je legitimno. Kad kažete neki drugi ljudi, sa druge strane vam kažu ti drugi ljudi su oni koji su katančili fabrike, gde je evro skočio od 80 na 120, gde je takođe bila ta svetska ekonomska kriza, pa se nije dobro snašla, jer je 500.000 ljudi ostalo bez posla. To su ljudi koji su Srbiju bacili u ekonomsko blato. Vi kažete šta? Da, to je to što pričaju ovi iz sadašnjeg režima. Doduše, prethodna vlada su isto bili oni, i prethodna vlada su isto bili oni, i prethodna vlada su isto bili oni. Pa ako se sad vratimo nekoliko vlada unazad, ti ministri koji su bili u tim vladama, ti ljudi koji su odlučivali, njih nema više na ovim izbornim listama koje sada izlaze na izbore. U mojoj Demokratskoj stranci tih ljudi više nema, oni su napustili stranku. Pogledajte naše potpredsjednike, našeg predsjednika stranke, to nisu ljudi koji su bili u tadašnjoj vlasti. Da ne ulazimo sada u neke objašnjenja da li je, rekao sam, od 2008. do 2012. bila svetska ekonomska kriza, pa smo i tad valjda uvezli neku krizu, pa posle toga je bilo malo bolje. Hoću da kažem, mi sada zaista imamo, i to će građani moći da vide u kampanji, nove ljude na tim listama i kandidate i za Skupštinu grada i kandidate. Na kraju krajeva, ovo ja sam, da kažemo, neki predstavnik stare vlasti, ja neću biti kandidat ni za poslanika, ni za odbornika, znači ja ću se baviti kontrolom izbora, što je takođe jako važno i šteta što za to nećemo imati vremena. Dakle, jednostavno, dolaze neki drugi novi ljudi, građani treba da ih probaju, da vide da li će ti novi ljudi, oni su možda, kako da vam kažem, u nekim strankama starim, ali to vam kaže, Demokratska stranka ima 100 godina, zašto bismo je sada gasili ili menjali ime da bismo se sakrili kao što neki rade? Promenili smo ljude na vrhu stranke i promenili smo poslanike, promenili smo kandidate. To su dakle sve. A druga strana vam kaže da, ali oni su svi marionete Dragana Đilasa, koji je simbol državne korupcije, koji ima 605 miliona prijavljenih, čija je firma prijavila, ne znam ja, milijardu i nešto evra. Hoćete li da se vratite u Đilasovo vreme kada je on mislio ne o džepu građana, nego o sopstvenom? Odmah da vam kažem, mislim, da, to, samo da nam ne pričaju o tome da je neko marioneta, oni koji ne razmišljaju svojom glavom, nego glavom Aleksandra Vučića. Pazite, zemlju u kojoj trećina predsjednika opština podnese ostavku odmah, bez razmišljenja, bez bilo kakvog otpora, samo zato što im je taj čovjek to rekao. Nemoj da je objasni zašto su podneli ostavke. To je krupna stvar. Znate, ja sam bio predsjednik opštine 2 mandata.
Pa meni je da je Zoran Đinđić ili neko posle njega rekao da podnese ostavku, morao bi to debelo da mi objasni. Dakle, to nije, kako da kažem, nema lokalne samouprave, nema ministara, nema ničega, postoji samo Aleksandar Vučić u redu. Evo, čuli smo i od ovih penzionera koje ste vi anketirali, on je uspeo da ubedi ljude da je genije, da je sjajan i oni su rekli mi ćemo uvek da glasamo za Vučića. Ali na ovim izborima nema Vučića. Vučić je predsednik. Njemu mandat traje do kad? Do 2027. Znači, on ne može da bude smenjen na ovim izborima. Niti izabran. Tako? Znači, ako se promeni vlada za ova za koju kažem ajde da joj damo šansu da popravi situaciju, Vučić i dalje ostaje predsednik. I dalje mu ostaju sve njegove ustavom i zakonom predviđene nadležnosti. Prema tome, građani koji misle da je Vučić nezamenljiv, na ovim izborima smeju slobodno da glasaju za neku drugu listu, jer on će ostati i dalje na svojoj funkciji i zamenit će zapravo ove ljude koji ga okružuju, za koje sam ja mnogo puta čuo da i oni koji veruju Aleksandru Vučiću misle da su ti ljudi koji su ga okružili, a mnogi su iz stare vlasti, iz Demokratske stranke i G17 došli tamo kod njega da bi tu mogli da nastave sve ono loše što su radili i o čemu i on priča da su radili. Dakle, slobodno građani glasajte na ovim izborima za opoziciju, jer Vučić nije ugrožen. Hajmo, evo, i set političkih pitanja za vas, odnosno, ko je u prednosti kada se govori o ekonomskim temama, vlast ili opozicija? Čime vlast može da se pohvali, na što opozicija treba da stavi akcenat? Pa, znate kako, uvek onaj koji ima medije, taj može da diže halabuku i on je u superiornom položaju. To je jasno. Sa druge strane, da li se u te medije puštaju ovakvi razgovori kao što mi imamo danas, vaša emisija je poprilično specifična po tom pitanju, koliko ja znam. U Skupštini se ponešto i govori, ali koliki je taj procenat ljudi koji prate skupštinska zasedanja, da bi čuli nekoga iz opozicije koji će reći nešto naliko ovome što mi večeras govorimo. Naravno da je vlast uvek u superiornoj poziciji u odnosu na opoziciju, nikada do sad nije bilo drugčije, a što se ekonomije tiče, logika stvari bi bila, onako kako je to idealizovano zamišljena demokratija, da zapravo stanovništvo, ukoliko je ekonomski ugroženo lošom, ili da je nazovem idiotskom politikom vlasti, ne kažem ove, nego ma koje, postoje vlasti koje sprovode idiotske ekonomske politike, koje vode u propast, ja neću da kažem da je to ova vlast. Logika stvari bi bila tako da biračko telo reaguje na to tako što će tu vlast da smeni. A mi smo svašta u životu videli, mi koji malo duže pamtimo, pamtimo ono što ja često tako nazivam u medijima otvoreno svojim imenom Miloševićevo džeparenje 90-ih godina, zapravo koje je počelo i pre 90-ih, krajem 80-ih, sa njegovim zajmovima za privredni preporod Srbije, naravno opljačkano, sa pljačkom deviznih štediša, hiperinflacijom 93. godine, kojom se apsolutno zna tačno izvuklo nekih 9 do 9,5 milijardi maraka iz slamarica ljudi, i tako dalje, mnošto toga ima, još da ne ulazimo. Kako je biračko telo na to reagovalo? Pa nikako. Pa pogledajte samo, Miloševićev režim je opljačkao devizne štediše. Bukvalno iz one četiri velike banke pokupio je novac deviznih štediša i rekao im je pa. Za takve stvari se završava na vešalima. A ne da se ne gube izbori. A da li on zbog toga izgubio izbore? Pa nije. Imao je rat u susedstvu. Imao je ratnu propagandu. To su divne objašnjenje. Imao je ratnu propagandu i onda su ljudi rekli da li je barem sačuvao mir. Ima li tu kartu Vučić da kaže, dobro, jeste teško, ali barem je mir? Reaguje li birač na to? Pa, znate kako, sa druge strane, možda on zbog određenih okolnosti ima sreću da kaže, ali barem je mir. Da li on može nama mir da zagarantuje? To već nisam siguran. Ne može. To već nisam siguran. Znači, Pečić, isto pitanje za vas. Pa, sad smo analizirali zaista... Ajde, da ste, na primjer, u timu stratega i opozicije i vlasti, na šta biste bacili akcenat kod jednog tima i kod drugog tima? Da. Analizirali smo sada ekonomska, posebno makroekonomska pitanja i videli smo zaista da tu postoje enorman broj problema i u potpunosti argumentovali.
na naučnom pristupu, a kada govorimo o poziciji vlasti, pa ono što je meni jako važno, evo iz ugla studenta, stanovnika ove zemlje, jeste da na čelnim pozicijama u državnom aparatu moraju da se pronalaze ljudi koji imaju najviši nivo integriteta. Mi smo sada potpisali saradnju sa Kinom. Pored toga što ekonomski možemo sarađujemo, oni imaju jedan vrlo praktičan koncept, a to je da u svojoj državnoj upravi se pronalaze najbolji. I to se naziva meritokratija, vladavina najboljih. Što znači da najbolje studente na ekonomskom fakultetu zaposlećemo u Ministarstvu finansija. Neko oni imaju prosek 7,50, ali to je najbolje što mi u ovom trenutku možemo da proizvedemo i ponudimo našem stanovništvu. Najbolje studente pravnog fakulteta zaposlećemo u Ministarstvu pravosuđa. Eto, to je taj signal koji mislim da treba da emituje i vlast i opozicija. Takođe, mislim da je ovo svakako jako vrlo važna tema ekonomije, jer svakako pogađa sve pojedince. I ta inflacija, i ta realna plata, i ta saradnja i sa Evropskom unijom i sa zemljama BRICS-a. Znači, ni u jednom trenutku ne bih bio isključiv, pogotovo danas. Znači, jako je važno videti pre svega gde se nalazimo, suočiti sa činjenicama sa kojima se suočavamo i videti zapravo u tom prostoru. Taj prostor je jako mali i potrebno je mnogo znanja i veština da se iskoristi na adekvatan način. Imamo ogromne probleme, ali mislim da imamo potencijal u ljudima da te probleme rešimo i da ono što je cilj, evo, po pitanju ekonomije, da obezbedimo taj stabilan, održiv i dugoročan privredni rast i razvoj. Po pitanju politike, znate, vrlo je važno da imamo taj proces demokratičnosti, tu slobodu govora, slobodu mišljenja, koja je u ovom trenutku možda suzbijena. Možda je neko relevantniji da govori na tu temu po mene, osim mene. S druge strane, bezbednost. Imamo žarište dole u našoj južnoj pokrajini, što je svakako u potpunosti kontradiktorno od onoga što je bio slogan Srpske napredne stranke, mir, stabilnost. Znači, potpuna doza kontradiktornosti, tako da na tome bih igrao. Svakako igrao bih na tom talasu akumulirane emigracije, da imate veliki broj ljudi koji ovde ne žele više da živi. I oni ne odlaze na mesec dana, tri meseca. Tamo formiraju svoje porodice. I ono što je svojstveno za sve njih, jeste da je tamo život daleko bolji, da su te plate daleko veće, ali postoji ta emocija koja ih ovde vraća. E, ja mislim da onoga trenutka, kada bismo u državnom aparatu imali zaista kvalitetne ljude, državnike, citirat ću Čerčela, koji kaže, političari vode računa o narednim izborima, a državnici o narednim generacijama. Kada bismo imali tu strukturu ljudi, ja mislim da ne bismo više imali toliki odliv stanovništva. I da bismo zaista radili na onim bazičnim interesima i predunapredili sve ono o čemu smo govorili večeras. Politika, dakle, ulazimo u predizbornu kampanju. Dakle, na šta treba se fokusirati? Dakle, vi očekujete verovatno da će ove ekonomske šećerleme vlast sigurno nuditi građanima, a sa druge strane opozicija može dosta toga da iskoristi. Sama lista zove se Srbija protiv nasilja. Gde su tu ekonomske teme? Pored, ajmo da kažemo, ako desnica ide na temu francusko-nemačkog plana i kosovske krize, ovamo imamo borbu protiv nasilja, da li opoziciju mogu da povežu ove socijalne teme i socijalna kriza? Pre nego što odgovorim jednu malu opasku, kolega je bio u pravu da imamo veliki odliv stanovništva, naročito stručnih mladih ljudi. Svi mi znamo nekoga koji je otišao iz zemlje i popis koji je bio prošle godine nam je pokazao da se broj stanovnika smanjuje gotovo u svim opštinama i gradovima. A u posljednje vreme je jako zanimljivo da se broj stanovnika, odnosno broj birača na spiskovima, odjednom povećava u onim opštinama u kojima će biti izbori. To je jedan jako zanimljiv fenomen, izgleda da se odatle ljudi ne iseljavaju, nego se doseljavaju. Šalu na stranu. I takođe, kako da vam kažem, lako je Kinezima da odaberu najbolje studente i da ih pošalju u državnu upravu, jer oni imaju samo jednu partiju. A ovde imate taj preduslov da najbolji student mora da bude i član napredne stranke, inače ga ne bi šalio. Ne kažem da to nije bilo i ranije, ali kažem da građani treba da glasaju za one opcije koje će im tvrdo obećati da tako više neće biti.
Što se tiče vašeg pitanja, dakle, mislim da na izborima, naravno, tema mora da bude i nasilje koje je eksplodiralo u ovoj zemlji i koje je zaista problem koga je svestan svaki naš građanin. Problem mora da bude i ekonomija, jer to svako od nas kad uđe u prodavnicu i pogleda u svoj novčanik vidi. Ali tema je naravno i dalje i Kosovo, rešavanje tog problema, naše granice. Sve to će biti deo kampanje i naravno svaka lista, kako vi kažete, leva, desna ili ova vladajuće koja je levo-desna, oni su sve, jel da, i jedno i drugo, će izaći valjda sa svojim nekim programima i sa svojim predlozima, sa zakonskim predlozima, sa idejama. Ako ostane napredna vlast, tu znamo, nastavit će se sve kao i do sada. Ako dođu na vlast neke druge stranke, građani treba da vide taj njihov program. I tu dolazimo do možda jednog od najvećih problema, ne ove predizborne kampanje, nego uopšte života u Srbiji, a to je medijska kontrola, to je nedostupnost informacija za veliku većinu građana. Velika većina građana u Srbiji jednostavno ne može da vidi ni TV kanale, o radio kanalima da ne govorimo, niti bilo kakve informacije da primi na pravi način o tome šta nude zaista stranke koje učestvuju na izborima i liste. Ono što građani mogu da vide je neprekidna, besomučna, funkcionerska kampanja koja se sprovodi preko javnih servisa i preko televizije sa nacionalnom frekvencijom. Koji pridev biste dali uz reč kriza? U kakvoj je krizi Srbija? Vas pitam. U kakvoj je krizi Srbija? Srbija je u krizi vlasti. Srbija je diktatura, a ta diktatura se prikriva navodnom demokratijom. Dakle, mi imamo izbore, imamo nekakva ta nezavisna tela, imamo, eto, Narodnu banku i tako dalje, a zapravo tu se niko ništa ne pita, osim tog jednog čoveka koji je prigrabio svu vlast i koji misli da je najpametniji i koji je odlučio svemu. To, ako to nije kriza, ja ne znam šta jeste. U kojoj vrsti je kriza? Ekonomska, svakako. Jer mislim da je ekonomska žarište, mislim da je ekonomska fundamentalna i ona je izvorište svega. A ostala i politička i socijalna, odnosno društvena, proističe iz tih velikih dohodovnih nejednakosti i situacije da vi ne možete da obezbedite kvalitetan, pristojan život i da vrlo, vrlo je važno da razlikujemo, znači, šta je uzrok, šta je posledica za mene. Ekonomija. Da li vlast priznaje da je Srbija u krizi? Da li građani vide ko je kriv za ovu krizu? Pa znate kako, mislim da i sada ljudi koji su predstavnici ove vlasti, odnosno državnog aparata, detektuju tu krizu. Znate, mi smo vrlo brzo doživjeli taj strmoglavi pad od termina ekonomskog tigra do one situacije kada narodu servisiramo parizer. Tako da mislim da država priznaje tu krizu. S druge strane, svakog trenutka kada otvorite vaš novčanik i kada odete u kupovinu, ne treba vam nikakva statistika, nikakav procenat, nikakav politički eksponent da vama kaže kako vi živite. Vi najbolje znate kako živite i šta možete da kupujete, kako živite sada, kako ste živeli. To je, to je nešto, eto, neki moj utisak. Kriza, pridev uz tu reč. Po mom mišljenju, kriza je suverenitetska. Apsolutno suverenitetska kriza i to po pitanju suvereniteta, više aspekata suvereniteta. Dakle, i nacionalna, politička, ekonomska kriza tako zapravo... Tako je, i monetarni suverenitet je, znači, u pitanju, znači, monetarni i ekonomski suverenitet i državni, nacionalni, tako je. Svi, apsolutno, aspekti su tu u pitanju. Evo, zašto tako mislim? Sad, naravno, neko će možda smatrati da nisam u pravu, ali ja sam ubeđen da što se tiče političke krize ovde kod nas, da je ona veštačka i da strani faktor kontroliše i vlast i opoziciju, da je vlast i postavljena od strane tog nekog stranog faktora, to je jedno. Isti taj strani faktor, znači, upliće se u naša ekonomska pitanja, diktira nam
Imamo, naravno, već spomenute ove međunarodne političko-finansijske institucije, pre svega Međunarodni monetarni fond, tu je naravno i Svetska banka, ali je Međunarodni monetarni fond tu prevashodan. Spomenuli smo danas u toku emisije da mi pravo vođenja suverene monetarne politike nemamo, znači mi tako nešto ne možemo da radimo. Evo, navešću vam jedan primer što se tiče Međunarodnog monetarnog fonda. Kada vi recimo odete na sajt Međunarodnog monetarnog fonda i pogledate šta je njegova funkcija, on je osnovan ugovorom o sporazumu, takozvanim u Bretton Woodsu 1944. Znači još dok se topovi Drugog svetskog rata nisu ohladili, i njegova je navodno glavna funkcija da zemljama članicama pomaže ukoliko imaju probleme sa platnim bilansom, to jest ukoliko imaju ovaj problem koji imamo mi. Znači imaju deficit platnog bilansa, to jest u budžetu, je li tako? Oni su kao tu jedan dobri duh koji će doći dati ti novac da pokriješ one rupe koje imaš u budžetu. Međutim, stvari sasvim drugačija. Da bi oni tako nešto uradili, pre toga ti postavljaju određene uslove, postavljaju određene ultimatume. A ja ću vam reći šta je zapravo jedna od glavnih funkcija Međunarodnog monetarnog fonda. A to je da zemljama članicama ne dopuste jedan fenomen koji se naziva konkurentska inflacija. A to je da ako zemlja ima suverenu monetarnu politiku, sličnu stvar spomenuo kolega, to je da štampa određenu količinu novca, povećava novčanu masu za određenu količinu, i taj deo povećane novčane mase, inflatorno povećavanje, je li tako, uputi u kreditiranje privrede. I na taj način pospešuje rast BDP-a, to jest rast privrede. A onda kada privreda naraste, naravno da se izjednače novčana masa i ponuda robe i usluga na tržištu, i na taj način se anulira. To objašnjava takozvana Philipsova kriva, koja govori do koje mere se sme tako nešto raditi. Teorija govori do 6% povećanja novčane mase. To nama, recimo, nije dopušteno. Naša centralna banka ne sme da se poigrava takvim stvarima. Znači da inflatorno kreditira privredu. A da li Kinezi smeju? Kinezi smeju. Kinezi smeju. Recimo, Kinezima kad se to prohte, oni povećaju svoju novčanu masu i upućuju u privredu. Zato što njima niko ništa ne sme. Oni imaju monetarni suverenitet, mi ga nemamo. Isto tako. Možemo da se upitamo, sad govorimo o ekonomskom suverenitetu. Da li mi možemo suvereno da pravimo svoj plan endogenog razvoja na kratak i na dugi rok? Pa ne možemo, naravno, niko nam to ne dopušta. Niko nam to ne dopušta. Isto tako, ko stoji iza onoliko već spomenutog, danas spomenutog negativnog bilansa spoljne trgovine? Pa stoji nekakav uvoznički lobi koji to potencira. Da se u državu uvozi šta treba i šta ne treba, to je jedno. Drugo, da se ne potencira onaj deo privrede koji bi bio izvozno orijentisan. Da se u njega ne usmerava novac. Dakle, na koju god stranu da se okrenemo, mi nemamo nikakav suverenitet. Jel imamo vojni suverenitet? Nemamo ni njega. Mi smo potpisnice IPAP sporazuma, a vas neko recimo preko medija laže kako smo mi neutralna zemlja. A imamo potpisane IPAP i SOFA sporazume. Dakle, ni jedan jedini aspekt onoga što gledamo u srpskom društvu nije suveren. Ni jedan jedini aspekt. A slažem se sa kolegom da je, naravno, ono što je najbolnije kod nas upravo ekonomski problem, a ja ga nazivam problemom ekonomskog i monetarnog suvereniteta. Ne možemo da radimo ono što smatramo da je dobro za nas. I što drugima je dozvoljeno. Tako je. Nekima jeste, nekima nije. Idemo na kratki blok reklama, a onda završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Četvrti deo emisije Bez cenzure, tema budžet i kriza. Postavljam pitanje da li će ovaj izborni proces uvesti Srbiju u fazu razrešenja ove krize ili možda u dublju fazu postojeće krize. Gospodine Alimpiću, da li će ovi izbori dobiti, odnosno doneti neke odgovore na ovu krizu ili će se kriza produbiti? To zavisi od rezultata izbora, naravno. Ukoliko rezultat izbora bude takav da dođe do promena sastava parlamenta, pa samim tim i promena u strukturi vlade, svakako će doći do nekih promena, jer će novi ljudi sa novim programima, sa novim idejama pokušati nešto da promene. Ukoliko ostane
ova vlast kao i do sada, jasno je da se neće promeniti ništa i da će se kriza samo produbljivati. Ko je tu... Aha, nastavite. Pa, hteo sam da kažem, mislim da se nadovežem na profesora, sad mi ovde nismo u nekoj, da kažemo, diskusiji ili nekom sukobu, ali možemo da odgovaramo, jel da, jedni drugi. Ali, naravno. Da, znam. Pa baš zato. Ali bockate političare koji moraju da odgovore. Ne zaboravite da je ekonomija kopile politike. Dobro. Samo hoću da vam kažem po pitanju na grubom izrazu tog, ne znam, suverenosti, suvereniteta. Mislim, vi ste nas uporedili sa Kinom. Oni su suvereni, mi kao nismo. Pa fali nam bar milijardu stanovnika i da ne kažem još koliko para da bismo se mogli porediti sa nije Kinom. Nije baš tako, pa Srbija je imala veći stepen suvereniteta nekada. Naravno da nije. Mislim, kad, naravno kad smo da jeste, bili deo Jugoslavije ili kad. Mi smo deo Evrope. I mi zavisimo u velikoj meri od drugih zemalja i mi sa ovim brojem stanovnika i sa ovom privredom nikada ne možemo maštati da budemo suvereni kao članice stalnog Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Dakle, mi moramo da razmišljamo postoje različiti nivoi suvereniteta, a naši na nekim realnim nivoima. I još jedna stvar, vrlo je interesantno, mislim da je bilo kod vaše ankete. Primetio sam da su zapravo svi ovi vaši građani iz Zrenjanina rekli otprilike sledeću stvar. Naš grad je zapostavljen. Mi smo crna rupa. Znači, oni imaju utisak koji stvara propaganda i televizija koju gledaju, da se u drugim gradovima, drugim opštinama ulaže, gradi, da se popravljaju bolnice i tako dalje, što jeste ono što emituje propaganda na televiziji, a da eto, kad pogledaju oko sebe, to ne vide i kažu, pa nas su zaboravili, mi smo izgubljeni. Ali ja imam priliku da to čujem u svakom mestu u koje dođem. Svi misle da su oni zaobiđeni, a da svi drugi napreduju. Pa čak i u Beogradu, da vam kažem, ako izuzmemo Savski Venac i Vračar i Stari Grad, kad dođete u neku drugu opštinu, reći će vam, vidite kako se u Beogradu, ne znam, gradi, razvija, a našu opštinu su samo zaboravili. Zapravo su zaboravili sve. Tu ima još jedan fenomen. Evo, građanin je rekao da su magnetne rezonance dve ostale u Novom Sadu, a jedna da je rashodovana data Zrenjanina. Dakle, ova, ta u Vojvodini novosadizacija, takođe pogađa, ovo da kažem, periferiju Zrenjanin, Kikindu, Sombor i tako dalje, kao što beogradizacija Srbije je nekada pogađala unutrašnjost. Možda je to fenomen, možda je to i malo i medijski ovako napumpano, ali i zaista je takav osjećaj kod građana, da Novi Sad je jedan od retkih gradova u Srbiji kome se povećava stanovništvo i povećava se standard, dok se Vojvodina prazni. Takođe je to i sa Beogradom. Ja da ne živim u Beogradu, gledajući medije koje sad možemo da gledamo, a lokalnih medija sad je jako malo, svi gledaju ove centralne i tako dalje, ja bih zaista bio, kako da vam kažem, vrlo nezadovoljan kada pogledam šta se sve gradi u Beogradu i na koji način se Beograd uvećava, znači kao da se nasilno u centralno jezgro ubacuju stambene zgrade, hiljade nekih stanova, kvadrata i kao da se želi da se stanovništvo čitave Srbije privuče u Beograd. Kao da je to poruka. Dođite svi u Beograd, ovde se radi, ovde se gradi, ostatak, ne znam, ćemo da damo Kinezima ili nekome da pravi rudnike. Tako da to jeste objektivno centralizacija koja se emituje iz propagande vladajućeg režima, je jedan od velikih problema ove zemlje. Mi zapravo treba, i to je nešto što neki naredni budžeti i naredne vlade treba da rade, da ako treba i na štetu ovih velikih glavnih gradova Beograda, Novog Sada, ulaže se u male sredine, u sela, u opštine, da ljudi ne kažu da nemaju zdravstvenu stanicu, da im se raspada škola, da nemaju puteve, jer onda nam neće tu niko ostati, isprazniće će se Srbija, ako se Srbija isprazni, doći će tu neko drugi da živi. Je li tačno ona teza da kada se proglasi predizborna kampanja, da zapravo ekonomija je na safe modu, da takođe kasnije kada dolazi do pregovora o vladi, takođe traje taj jedan talas gde
financije gledaju, odnosno da kapital gleda gde će, šta će sa tom državom koja je u nekom vrsti previranja. Koliko će to onda Srbiju da košta, odnosno da li ovi izbori mogu da donesu rješenje ili nove probleme? Znate kako, treba odmah reći na startu da i politika i ekonomija, one ne gazduju ljudima, već su oni servis ljudi. Znači oni trebaju da služe ljudima. To je mehanizam kako mi kao društvo dolazimo do cilja. To je prva stvar koju želim da istaknem. Druga stvar, sve zemlje, i visoko razvijene i nisko razvijene i zemlje u razvoju, u izbornoj godini povećavaju fiskalnu potrošnju. Znači, vlasti po defaultu povećavaju fiskalnu potrošnju. To znači davanja potrošačima. Tako je. I to imate u ovom trenutku, vidite i sami da pred izbore, znači dolazi do povećanja fiskalne potrošnje. Da li je to opravdano ili nije, kažem da oni koji donose te odluke, na njima je da odlučuju i da analiziraju da li je to pojmljivo za budžet, da li je to prihvatljivo za budžet ili nije. Ali ono što je sigurno jeste da, pored ekonomske krize, ekonomske stagnacije i visoke inflacije u kojoj se nalazimo, svakako da smo svedoci i političke krize i da izbori koji će biti 17. decembra, ako se ne varam, ne znam da li je još determinisano na kom nivoima i tako dalje, ali ono što je sigurno... Spoliše se o da. Beogradskim parlamentarnim izborima u pojedinim opštinama. Tako je, da. Ono što je sigurno jeste da... Da, i to, dobro, to je sada videće. Da. Da, ali ono što još nije sigurno... Da. Ono što je evidentno jeste da ne završavate ovu godinu na, ne znam, nekom pompeznom nivou, a i narednu godinu ulazite sa visokom dozom neizvesnosti, nesigurnosti i iščekivanja. Mm-hmm. Može se dogoditi da jedna vlast bude na nivou Beograda, da druga vlast bude na nivou parlamenta, pa kako sad uskladiti sve te budžete? Što krizu produbljuje. Što krizu produbljuje. Razumete? I mi smo govorili ovde o nekom strateškom pravcu koji je nama neophodan i u sferi ekonomije i u sferi politike, a na ovaj način vi to ne možete da realizujete. Ne možete ni da detektujete okvire, a ne da uđete u fazu implementacije. Što znači, koliko će ovi izbori Srbiju koštati? Pa ovi izbori će koštati sigurno Srbiju sigurno čitavu narednu godinu. Računajte da ćemo ući u izborni proces 17. decembra ove godine, da ćemo naredne godine na proleću imati veliki broj opštinskih izbora, tako da će i tu doći do smene vlasti, pa dok se ta celokupna administracija, birokratija ne uskladi sa vrha hijerarhije na dno hijerarhije, sa republičkog nivoa na lokalni nivo, proći jako puno vremena. Mhm. Delite li ovo? Ali rekli ste doći će do smene vlasti. To je važno. Da li ljudi, naravno će doći do vlasti, da li će doći do promene sistema, to je pitanje. Delite li ovaj utisak? Ja sam sa kolegom večeras gotovo jedan kroz jedan saglasan i baš mi je milo da smo se sreli i upoznali ovako i razmenili mišljenja. Ovo je gotovo da nam se podudaraju razmišljenja. Ivan Pajović mlađi nekih 30 godina. Pa, laska mi ako tako mislite. Ali uvek mlađe generacije moraju da budu naprednije, bolje. Bar ja tako mislim. Da se vratimo... Ja se neće biti liberalnije, neće biti naprednije, koliko znam gospodina Pejčića, mislim da će biti... Nisam mislio o tim političnim kategorijama. Vi znate da ja ne volim dnevnu politiku, ali koliko god ja ne volim dnevnu politiku, moramo shvatiti jednu stvar. Da je, kao što sam malo pre rekao, ekonomija je ili kopija ili pastorče politike. Koliko god je to nekome čudno da čuje. Jer ljudi često fokusiraju se tako na ekonomista, ekonomsku nauku, pa kažu zašto samo širiš kritizerstvo, zašto ne daš nekakva rešenja, predloge rešenja. Slušajte, sve ekonomske odluke, apsolutno sve, čak ono od najobičnije pijace, zavise od političkih odluka. Samo zavisi na kom su političke odluke nivou. Evo, na primjer, danas smo spomenuli, kolega i ja, neke ekonomske probleme koje država ima. Spominjali smo, na primjer, taj stihijski uvoz i problem sa deficitom spoljnotrgovinske razmene. Je li tako? I sad, evo ja kada bih rekao, na primjer, slušajte, hajde da to rešavamo. Dajte mi da pogledam strukturu uvoza. I onda kada pogledam, da u strukturi uvoza stoji ono što smo spomenuli. Uvozi se... crni, beli luk, uvozi se hleb, verovali ili ne, uvozi se ljudska kosa, uvozi se led. Ja kad sam video strukturu uvoza, krstio sam se i levom i desnom rukom. Što volim da kažem, krstio bi se hodža nad time. I onda, recimo, kad bih ja predložio ekonomsku meru,
postavljanja carinskih barijera na uvoz takvih nekakvih stvari, odmah bi onaj koji je pod političkom zaštitom, a pripadnik uvozničkog lobija koji uvozi takve stvari, rekao, skloni ovog čoveka. Skloni ga, smeta. Koliko nama naše međunarodne obaveze i ugovori potpisani vezuju ruke da to uradimo? Jesam li malo pregovorio o tome? A to je, da mi nemamo to sad nije politika, to je državna strategija. Mi smo se nije mi smo to državna strategija, SSP. To je prosto strani diktat. To je strani diktat. Jer pogledajte, mi imamo ugovor o preferencijalnoj trgovini sa Rusijom, koji se ne koristi uopšte. Šta mislite zašto? Pa zbog političkog pritiska. I uvek će vam, znači, liberaši govoriti, a naš najveći trgovinski partner je Evropska unija. Jeste, i prevashodno Nemačka, jeste. A pogledajte kakvi su rezultati takve razmene. I da li tu postoji politički pritisak? Da li tu postoji odsustvo onoga što sam rekao, ekonomskog suvereniteta? Pogledajte dalje. Ajmo sada da se fokusiramo na nešto drugo. Pričali smo danas o budžetu. Gledao sam strukturu budžeta i zamislite šta sam otkrio u njemu. Krstio sam se. Jedna od stavki je tajni troškovi u visini od 500 miliona evra. Kakvi su to tajni troškovi? A ne odnose se na tajne službe. Šta je to? Pola milijarde. Šta je to? Ne može da bude u jednoj demokratskoj državi, takozvanom otvorenom društvu, nešto što se zove tajni trošak, a da se ne odnosi na... Su to crni fondovi države? Šta? Ne znam kakvi... Da to su, znači, diskrecioni fondovi vlasti da sa tim novcem može da radi šta god hoće. Možda su spomenici. To su možda spomenici. Ali kome? I da li je onda takva stavka u budžetu ekonomska ili politička kategorija? Ja kao ekonomista bih rekao, hoću strukturu toga, hoću da vidim opravdanost, ekonomsku opravdanost. Ako postoji, znači, nešto što nije ne samo ekonomski neopravdano, nego čak i nešto mnogo gore od toga, onda se za to ide u zatvor. A za to neće niko ići u zatvor. Dakle, zašto ovo navodim? Malo pre primer što se tiče uvoza uvozničkog lobija. Onda zloupotrebe budžetskih stavki, budžetskog novca. Novca poreskih obveznika, ali to nije samo novac poreskih obveznika. To je novac naše buduće dece i unuka. Zbog toga što taj poreski, zapravo izvinjam se, budžetski novac uračunato i ono što će da uzmu na kontu kredita. Razumete? I o tome smo danas govorili. Dakle, kako god da okrenete, ekonomija je pastorče politike. A evo sada druga tema, krećemo novi krug. Za vas pitanje. Vučić ode u Emirate, donese milijardu kredita. Vučić ode u Peking sa državnom delegacijom, donese poslove u vrednosti od nekoliko milijardi dolara. Želi se Srbija predstaviti kao pouzdan partner tim velikim strateškim partnerima, kao što su Arapi, kao što su Kinezi. Prosječan građanin kaže... Pa dobro, ovo je faktički ekonomska politika Tita. Uzimamo kredite sa zapada, uzimamo kredite sa istoka, mi smo zaista i ekonomski i politički neutralna i nezavisna država. Jeste videli ovi ljudi koji kažu da treba uložiti u penzionere, par njih je reklo ja ću doživotno da glasam za Vučića. Oni u Vučiću vide deo rešenja, ne problema. On u Vučiću vidi nekome komu daje, a ne nekoga komu uzima. Znači, mi treba se spustimo na nivo takvih banalnih rasprava. Izvinite što tako moram da kažem. Dobro, evo, objasnite. Da nazivam stvari svojim imenom. Objasnite naše trgovinske i ekonomske veze sa Arapima i sa Kinezima, ako je to moguće ukratko objasniti. Gledajte, ne mora se uopšte fokusirati na pojedinačne slučaje, slučaje sa Kinezima, slučaje sa Arapima. Podvucite crtu i pogledajte šta vam je saldo. Ako je saldo minus, nešto nije kako treba. Pođite od samoga sebe. Potpuno je nebitno sa kim vi kao ličnost, na svom ličnom ekonomskom nivou, sarađujete. Gde radite, gde se zadužujete, kako poslujete. Vama je šta bitno. Zavisi naravno u kom periodu posmatrate, da li je taj period mesečni ili godišnji, ili desetogodišnji. Kad podvučete crtu, recimo posle mesec dana, i vi imate dugove, kako ste vi poslovali? Rđavo, je li tako? Ako na kraju godine imate ogromne dugove sa kojima ulazite u sledeću godinu kao sa problemom, životnim problemom. Kako ste poslovali? Vi lično, znači državne i lične finansije su jako, jako slične. Znači to vam na kraju, suma sumarom,
Ili pogledajte recimo posle 10 godina sopstvenog života, ako vam se pred vratima pojave izvršitelji i uzmu vam stan, kako ste poslovali? Sve sam vam rekao. Vidite, lične financije i financije države su jako slične, s tim što su naravno državne financije kompleksnije. Jasna stvar, mnogo više ulaza, mnogo više potrošnje. Ali suma sumarum, odgovor na vaše pitanje glasi, pogledajte kakva vam je kasa u kom periodu. Ako vam je onaj desetogodišnji period takav da vam neko oduzme stan, vi ste sebe strateški uništili. Znate šta je sad tu, prema što pređem na gospodina Pečića, ali pitanje je nadovezano. Ako sam ja u krizi, a nemam prijatelje, moj jedini izlaz su zelenaši. Čitaj Svetska banka, Monetarni fond. Ali ja vodim ne, takvu... Ne, zelenaši su i države. Okay, i države ili... su takođe, kod kojih se zadužujemo, takođe zelenaši. Bro, evo, vrsta zelenaša. Evo, postavljam vam mogućnost da, ostavljam mogućnost da tako definišete. Ali, ja imam Kinu, ja imam Arape, ja sam proširio svoje vidike političke, ja mogu da se povoljno, ne da se zadužujem kod ovih zapadnih lihvara i zelenaša, nego kod brata Sija i kod brata Zajeba, ja mogu da uzmem povoljne kredite koji će mi pomoći da izađem iz krize. Da ne vodim ovakvu politiku, da nemam ovakvu geopolitičku strategiju, toga ne bi bilo. Odlično. Ajde da se fokusiramo onda na takvu demagogiju. Koje godine je ova struktura došla na vlast? 2012. Tako je. I ukoliko su od tada do sada vodili takvu genijalnu politiku, ja pretpostavljam da iza vaših reči stoji ironija. Uopšte, ne sumnjam da je tako. Pogledajte opet, ono kao što sam rekao, pogledajte saldo takve politike. Oni sada zvanično priznaju dugove ove zemlje na preko 35 milijardi evra. Pogledajte, recimo, u doba Koštunicine vlade, šta god ja mislio o Koštunici, država je bila zadužena 8 milijardi. Danas je država zadužena preko 35. I to bez dugova javnih preduzeća. Pazite, to je jedna velika podmuklost. Nije bilo COVID-a, nije bilo rata u Ukrajini. A, da, dobro. Nije bilo svetske ekonomske krize. Mislim... Nedostatku, u odsustvu naprednjaka, ja moram da koristim njihove argumente i da vas saučim. Znate kako, na sve ovo, na vašu ironiju koju sada plasirate ovde... Ne, ironija, mislim da je logično pitanje. Na sve to mogu samo da vam kažem jednu stvar. Čovjek može da zabrlja koliko god hoće i uvek može da izmisli neko opravdanje da se izvlači. Znači, politika dobrog izgovora. Da, to je politika dobrih, pod navodnicima dobrih. Da. Za moj pojam nisu čak ni dobri. Isto pitanje. Kinezi, Arapi, otvaranje drugih tržišta? Da li biste se vi hvalili kada ne biste imali dovoljno novca za neke osnovne aktivnosti i onda se zadužili? I hvalili se tim zaduživanjem? Pa, jedino ako bih rekao, on bi se zadužio mnogo gore. Aha. To bi mi bio neki izgovor. Da nismo uzeli kredit, morali bi da se zadužimo. Da se zadužimo, da. Pa eto, mislim, ne znam kako da opravdam to slabodobitno pojavljivanje posle svake neke posete, bilo Emiratima, bilo Kini, gde se donose neki ugovori, neki projekti, neki krediti. Lažni eufemizam. Mm-hmm. Znači, to bih predstavio kao lažnim eufemizmom. Šta zapravo je po sredi? U ovom trenutku kažem, rekao sam na samom startu kad je optimalno zadužiti se. Naprimer, kriza iz 2008. godine, u tom trenutku bilo je optimalno zadužiti se. Jer to je bila kriza na finansijskom tržištu koja je pogađala apsolutno sva tržišta identično. Mm-hmm. Bez obzira da li ste vi poljoprivredne orijentacije, industrijske orijentacije ili neke treće, IT sektor. Ali ova kriza koja se događa danas, COVID-19, rusko-ukrajinska kriza, to je kriza koja ne pogađa isto visoko razvijene zemlje i zemlje u razvoju. Znači imate jednu Nemačku koja je zavisna kada je u pitanju naftni derivat i zavisna kada je u pitanju poljoprivredno-prehrambeni resurs. To nemaju. I očekivano je da će ta država u tom trenutku biti u krizi. Ali imate jednu Norvešku koja je takođe u strukturi visoko razvijenih zemalja, koja se nije suočila ni sa visokom inflacijom, s jedne strane, zato što ima sva ta dobra, i naftni derivat, i poljoprivredno-prehrambeni resurs. Tako je. S druge strane, imate zemlje u razvoju kao što smo mi. Mi nismo smeli da u ovom trenutku budemo u zoni visoke inflacije. Mi poljoprivredno-prehrambeni resurs možemo da stvaramo. Imamo obradivo poljoprivredno zemljište pod jedan. S druge strane, ni u jednom trenutku nije došlo do bilo kakve stagnacije ili ograničenja naftnog derivata.
Čak postoje informacije da mi taj naftni derivat dobijamo po nešto nižoj ceni u odnosu na ostatak evropskog tržišta. Ma ne nešto. Pogledajte, dok su spot cene gasa bile 1100 dolara, mi smo dobili za 270. Još jedna stvar. Maloprodajnu cenu naftnog derivata, kad odete i sip na benzinsku pumpu i sipate benzin, euro, dizel i tako dalje, čini i akciza. Znači, vi ste mogli na taj način da ograničite porast cene naftnog derivata tako što biste smanjili nivo akcize. Ali zašto ne smanjujete nivo akcize? Pa zato što je to fiskalni prihod. To je nešto na šta računate. Praznite budžet. I pazite ovako, koliko god raste cena akcize i koliko god raste cena naftnog derivata, uvek će se trošiti i kupovati. Ne mogu domaćinstva da funkcionišu bez toga, ne mogu ni privredni subjekti. I to je cenovno neelastično dobro u sferi ekonomije. I to znaju kreatori ekonomskih politika. Ali će to zato povlačiti druge cene za sobom. Tako je. Eto, možda naši građani ne znaju, koliko porezi i akcize učestvuju u ceni? U strukturi, da. U strukturi cene nafte, 60-65%. Jasno. To su strašne stvari. Znači, vama država od ukupne cene uzima do 65%. Jesmo li izbegli taj vrtlog gde upravo taj rast cena može da nas uvede u vrtlog porast drugih cena i da nas uvede u dodatnu ekonomsku krizu? Evo, sad sam vam rekao, mi otprilike imamo svake nedelje, propisujemo novu granicu po pitanju naftnog derivata. Evo, sad je dizel pojeftinio za 2 dinara. Tako je. Ali šta je suština? Evo, imate cenu električne energije. To će otprilike porasti, akumulirati se do 10%. Dobro. I? Znači, svaki proizvod koji je izrađen ili od naftnog derivata, ili od električne energije. A da cena tih inputa raste, raste i cena outputa. To ja zovem lokomotive inflacije. Tako je. Jer proizvođači zadržavaju profitnu stopu. Cilj proizvođača je maksimizacija profitne stope. Cena raste. Cena raste. A onda rast cene inputa, rast cene outputa. Raste kriza. Tako je. Znači, vi ne možete očekivati da će inflacija se smanjivati. Biće na ovom nivou i biće dugotrajna. Znači, to su neke prognoze ekonomista. Neće biti galopirajuća, nećemo doći u fazu hiperinflacije. Kažete, dugotrajna, dvocifrena inflacija, u kolikom roku? Sigurno do kraja ove godine, ali kažem i taj politički ambijent će svakako uticati na to da li će se kriza produbiti, da li će se prolongirati. Iako sistem ulazi u hibernaciju zbog izbora, verovatno i sledeće. Tako je. Za vas pitanje, pošto, evo, i političko, ali kad već govorimo o krizi. Spomenuo sam Đilasa kao lice prošlosti. Međutim, Šapić je takođe lice prošlosti, a on je, hajmo da kažemo, kandidat ove vlasti. Vesić je takođe lice prošlosti, takođe je kandidat ove vlasti. Vi ste bili u Demokratskoj stranci kada je gubila izbore i kada je dobijala izbore i kada je opet gubila izbore i sada se ponovo kandiduje. Dakle, vi poznajete te kadrove. O čemu zapravo građani Beograda odlučuju u decembru? Pa, ja ne bih da pričam o tim mojim bivšim prijateljima. Bivšim? Prije bih da vam, pazite, kada neko pređe iz Demokratske stranke u Srpsku naprednu stranku, onda tu, kako da kažem, meni je bar nemoguće zadržati ličan odnos prema tim ljudima kao što sam ranije imao. To je u najmanju ruku jedno veliko razočarenje. Kako to nije razočarenje za građane, to već ne mogu baš najbolje da razumem. Ja nikada ne bih glasao za preletača. Šta da vam kažem? Znači, mislim da je to normalno i u svakom drugoj zemlji. A kod nas neko promeni stranku, on dobije više glasova nego što je predobio. Ali pojam preletača, evo samo da objasnimo gledalcima, u opoziciji su takođe trustovi preletača. Dakle, Demokratska stranka je ono inkubator političke scene u Srbiji, porodila je x stranaka. Šta znači preletač? Organizaciono preći iz jedne stranke u drugu ili promeniti se vrednostno i ideološki? Ba, ovo drugo, naravno, ja mislim da je to svakome jasno i vama je jasno. Znači, stranke mogu da se, socijaldemokratske orijentacije mogu u nekom trenutku da se podele pa da budu dve, jel tako? I to nije to što, mislim, narod zove, jel da, preletaštvom. To je, u stvari, jedna promena koja je očigledno motivisana ne političkim uverenjima, već ličnim interesom. Dakle, vi potpuno prelazite na suprotnu stranu, niste više demokrata, sad ste, ne znam, radikal ili obrnuto,
to, ovaj, to je sasvim jasno da, da nije u pitanju sad što ste vi, ne znam, doživjeli neko prosvjetljenje političko, već da je u pitanju ličan interes i to je nešto što, po mom mišljenju, građani treba da kažnjavaju, a ne da nagrađuju, kao što je sad slučaj. Ali ja hoću da odgovorim na jedno drugo pitanje ovaj, koje nije bilo meni upućeno, ali rekli ste u vašem pitanju, otprilike ovako, Vučić ode u Emirate, Vučić ode u Kinu i onda odatle donese velike ugovore i projekte. I uporedili ste to sa onim što je Tito nekada radio. Ali, pazite, to je potpuno neuporedivo. Znači, Tito ode u Irak, ode u Libiju, ode u Zimbabve i donese zaista ugovore i poslove za naše firme, za energoprojekt, da grade tamo hotele, aerodrome, brane, puteve, tako je. Šta ćemo mi da gradimo u Emiratima i u Kini? Oni dolaze ovde. Ti poslovi koje on donosi su njihovi poslovi. Oni dolaze ovde da grade, nama daju kredit, a onda je uslov za taj kredit da njihove firme to grade, a mi ćemo da vraćamo. Jer mi smo mi tamo poslali naše stručnjake iz Vojvodine u Emirate da im pokažu kako se gaji pšenica ili su oni došli kupili PKB ovde da nama to pokazuju. Dakle, potpuno je obrnuto. Znači, to što je on doneo, u smislu da je doneo za naše firme neke poslove, je nula. Mislim, baš nikakve. Dakle, isključivo je u pitanju obrnuto. Korist za te njegove prijatelje s kojima je on ličan prijatelj i tako dalje. Dakle, to je nešto što, što građani treba da jednostavno obrate pažnju. Znači, da vide šta se tu u stvari događa i kakav je taj odnos koji je, nažalost, u velikoj meri ličan i tako se i predstavlja, a to je posledica toga što, kako da vam kažem, jedan autoritarni režim, ovaj naš, sarađuje sa drugim autoritarnim režimima i onda se tu prave odnosi, ne, to nisu odnosi između zemalja, to su odnosi između Vučića i Sija, Vučića i Erdogana, Vučića i Orbana, ne znam već, sličan se sličnom raduje. Da. A ko će vraćati naše dugove? Pitali smo naše sugrađane da čujemo odgovore. Bez cenzure. Državne dugove. Onaj ko se još nije ni rodio. A da li je Srbija prezadužena? Mislim da koliko radi da nije. Dugove koji mi imamo su u normali i nije nikakav problem. Mi imamo 51% duga od BDP, to znači da smo na dobrom putu. I ne treba niko da se sekira zbog toga. Pa oni koji su pokrali. Koji su i do sad vraćao. Koji su i da, da. Koji do sad vraćao? I Tito dok je bio vraćao narod dugo. Pa da. Jel nije? Pa da. A oni što su ukrali, oni su ukrali sebi. Pa jeste, pa da. Đilas i ostala kompanija. Mi penzioneri, najviše ćemo da vraćamo. A onda ovi mlađari, ako nešto uradi, uradi, ako ne. Pa, mladi. Pa, narod, naravno. Narod ovaj koji ostaje kod nas, to te, zato što država uzima kredite od drugih evropskih država. I to sve se stvori na taj način da više se narod okrenu prema radu, a rada manje i manje zapošljavanja radnika, da bi se na neki način pomoglo državi, onda bi trebalo onda da narod sam sebi daje do znanja sve što ostane posle dugova, da ti krediti koji su svodeni na neki način, da predsjednik vlade snosi odgovornost na taj način za te dva. A da li mislite da je Srbija prezadužena? Pa da vam kažem, jeste. To je tačno da je prezadužena puno. Jednostavno, nije lako ni nama, običnim građanima, a kamo predsjedniku vlade. Pa narod sa njihovi leđa svi žive. Sa leđa i opšte nari žive. Ne znam. Nikad nismo to ne znali. Pa koliko ja znam, da ja se stalno zafrkavim na to da je moje
čukun, čukun, unuče je prazan je penzioni fond, znači ne treba se zanosi. Možda ja sam posljednja generacija koja dobija penziju i to ne znam na silu, ako kažu, ne znam. Ne znam ko će da vrati, stvarno to ne. U to, toliko nisam upućena, nisam ovaj politički tip, samo sam za borbu neku, da bude bolje, bolje onima do tebe, sebi pa onima do tebe, pa tako i svima drugima, zaista. Bez cenzure. Čuli smo vaše odgovore, da čujemo i komentare, pa da polako zaključujemo emisiju. Gospodine Pajoviću, evo, očigledno ili se ne zna ko će vraćati ili će vraćati narod ili nerođene generacije. Samo jedna od sugrađanki ovde mi se dopala, ona je neka vrsta Sokrata savremenog doba. Samo je jedna rekla, ovo ja ništa ne znam. Ona je Sokrat savremenog doba. A niko nije rekao, nisu to naši dugovi. A svi ostali, malte neko hipnotisani, malte ne, ponavljaju praktično mantre drugog dnevnika RTS-a. Naročito onaj koji zna i da nam je dug 51% BDP-a i to je naučio na pamet. I to se vidi odmah. I da se ne sekiramo, sve će biti. Da, da se ne sekiramo, drugi dnevnik RTS-a će nam sve reći. Dobro, ko će vratiti? Pa, slušajte, vratit će se, da kažemo, vratit će se na nacionalnom nivou pre ili kasnije. Jer, kao što smo malo pre govorili, da ukoliko u nekom dugom roku radite takve stvari, kad tad će vam doći do bošarna vrata. I oduzet će vam ono što sleduje, možda i sve. Možda će vam bukvalno skinuti odeću sa vas. Dakle, krajnja instanca svega ovoga što nam se sada dešava može biti jedan košmarni scenarij, ali koji je već na vidiku. A to je da se na kontu svog tog zaduživanja i ovakve neverovatne ekonomske politike, ako je to uopšte ikakva politika, dođe dotle da sve ono što je u javnom vlasništvu bude rasprodato. Za to već postoji agenda vlade Srbije, doneta odluka da se sve što je u javnom vlasništvu pretvori, navodno, transformiše u akcionarska društva i to više nije daleka budućnost, to je 2027. godina, to je koliko preko sutra. Da. A to vam znači upravo ono što sam rekao, kada više ne bude mogućnosti da se od raznoraznih institucija, onih koje smo spominjali, ali i od brata Sija i od, ne znam, tamo braća Arapa, kad se više ne bude moglo uzimati, doći će do toga da se prodaje nacionalno srebro, da se tako izrazimo, a za to je već pripremljen teren tom odlukom vlade Srbije i transformacijom vlasništva. Gospodine Pečiću, komentar. Da, po pitanju zaduženosti, kažem, zaduženost možemo posmatrati dvojako karaktera. U jednom trenutku kada je ona pozitivna, kada uložimo u proizvodnju i drugo kada uložimo u potrošnju. Mi se najčešće zadužujemo onoga trenutka kada resurse plasiramo isključivo u potrošnju. Ali problem po pitanju zaduženosti javlja se onoga trenutka, to je profesor rekao, kada mi ne možemo da servisiramo svoja dugovanja. E, u tom trenutku, oni od koje smo pozajmili taj novac, žele da naplate svoje potraživanja. Kada nemate resurse s kojima ćete servisirati svoje dugovanja, dolazimo u situaciju da vam se jedan deo imovine na neki način oduzima. To neće biti lična imovina, ali će biti imovina javna. Svih nas, javna imovina. Znači, može se dogoditi situacija da dođemo u poziciju da ne možemo da servisiramo svoja dugovanja i da, na primjer, u zamenu za taj novac ode, na primjer, Elektrodistribucija Srbije. To je jedna od situacija. Zašto se već pripremljen teren? Zašto se već pripremna teren? I to sa sobom, na primjer, privatizacija Elektrodistribucije Srbije s ovom povlači niz dodatnih problema. Kad se javni resurs, kad govorimo o električnoj energiji, nalazi u rukama stranih ljudi. Njima nije u interesu da električnu energiju, da dotok električne energije ima celokupno stanovništvo, već samo oni koji mogu da ga plate. To jest, njima nije interes javni, već im je interes dobit. Već im je interes dobit. Kako jasno rečeno. I u tom trenutku znači naplaćuju maksimalnu moguću cenu koje će stanovništvo moći da naplati. Znači, kažem, problem po pitanju zaduženosti kada analiziramo da li ide u sferu proizvodnje ili ide u sferu potrošnje. I onoga trenutka, ukoliko taj nivo zaduženosti ne možete da servisirate, tada se javlja ozbiljan problem. Gospodine Alimpiću, komentari,
Dugovi koje nas sve opterećuju. Pa da, gospoda ekonomisti su dobro to, mislim, objasnili. Dugove će da vraća ili privreda Srbije u nekom narednom periodu, ako bude dobro radila i bude mogla da plati dovoljno poreza, ili će se vraćati tako što će morati da se prodaje, odnosno da se daje imovina države Srbije. Ja bih tu možda podsjetio i gledalce, a vi ćete to bolje znati, nakon 5. oktobra 2000. godine vođeni su oni pregovori sa Parijskim klubom, Londonskim klubom, znači sa klubovima naših poverilaca, država i privatnih poverilaca, i onda su nam oni davali neke reprograme, čak su i opraštali dugove, da, ne znam, 40%, da. Otpisali su nam dugove, tako je. Bojim se da Kinezi ne otpisuju dugove. Oni nisu članovi ni Parijskog ni Londonskog kluba, koliko vidim da se dešava u nekim drugim zemljama, oni traže, znači, ono što... Odmah oduzimaju infrastrukturne objekte. Uzimaju infrastrukturu, ne, znači... Pogledajte Crnogorcima što su hteli da uredi. Rudnike, Crnogorcima luku znači luke, železnicu, evo, možda i elektroprivredu, dakle... ono što... Slične probleme smo u Africi. Dakle, u Angoli su oduzeli naftne izvore, recimo. Tako, iz tog razloga mislim da jako se nekima čini, ovo što vi kažete, imamo prijatelje koji će nam dati povoljnije nego Evropska banka, nego Svetska banka. Ti prijatelji su možda, u stvari, oni su pravi zelenaši, a sa ovim drugima možete i da pregovarate. I povodom toga još jedna stvar. Dakle, dugovi, kako da vam kažem, su vrlo relativni. Evo, mi smo čuli sada to da građani već hipnotisani preko dnevnika ponavljaju, mi imamo u odnosu na naš BDP nije veliki dug, sve je u redu. Tako se zadužujemo, sve u redu, BDP, dug, i onda u jednom trenutku, bojim se, može da dođe do naglog jednog pada, u jednom trenutku ćemo reći sve u redu, nismo zaduženi, i onda ćemo reći jao, bankrotirali smo, ne možemo više da vraćamo dugove. Kao što se Grcima desilo pre nekoliko godina. Dakle, u tom smislu jako je opasno verovati ministrima financija, verovati vlasti, da nismo zaduženi, i te, na kraju kraja, profesor je rekao, to se da naštelovati, taj odnos duga i BDP-a, ali... A to je jedna obična izmišljotina. Da, ali ako gledamo, znači, realnu zaduženost, u 35 ili već koliko milijardi, a planirano je od Kineza da se uzme još nekoliko milijardi, to je već ugovoreno, bojim se da idemo ponovo u jednu dužničku krizu iz koje ćemo morati da se izvlačimo kao zemlja nekakvim pregovorima i nekakvim kompenzacijama koje nam se tada neće dopasti. Puno vam hvala na učešću u ovoj emisiji. Hvala vama, poštovani gledalci, na pažnji. Ostanite uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće nedelje.